Imam jednu urbanu legendu, vrate, koju hoću da razrešimo odmah. Ali opet, ajde da to gledamo kako će se sad Alcaraz naći u Melbourneu. Možda to baš bude ta prelomnica koju Novak iskoristi. Šok je bio, apsolutno, za sve, iako smo mi par meseci unapred znali da se to sprema, ali sve nekako misliš da će možda nešto da se desi, da se to ipak ne obistini. Kaže, evo ti ovaj Novak kad ode, mi svi u penziji. Ovi Španci kako imaju sreće, posle Nadala došao Alcaraz, pa ceo životni vek provede po turnirima. Ona iz Marke ne mora razmišljati ni o čemu. Fali ti David Ferrer, fali ti Kenny Shikori, fali ti Del Potro, fali ti Berdi, fali ti Vavrinka, znaš, pa neko tu nedostaje. Naši teniseri, se nadaš nečemu? Apsolutno. Kecmanović top 20, brate. U mentalitetu prosječnog Srbina, ko ima bolji život, Grigor Dimitrov ili Novak Đoković? Jeste, sve to Luka radi namjerno. Vama u inat, samo da vas nervira. I vređate. Dragi gledalci Raketiranje podcasta, srećna nova 2026. godina. Dobrodošli u 67. epizodu naše male emisije. Moje ime je Luka Nikolić, pored mene Miodrag Dimitrijević je sa nama po prvi put u ovom našem skromnom domu sa novogodišnjim ukrasima. Ivan Govedarica, popularni Go. Ivane, dobrodošao. Hvala na pozivu. Eto ja čestitam naravno praznike svima i eto nekako se poklopilo da se konačno sretnemo. Zvali ste me, ali nikako nismo mogli da uklopimo i obavezi sve i sada nekako baš oko nove godine eto malo da se ispričam. Hvala na pozivu. Dobili ste dokaz da nije da nismo htjeli da zovemo Ivana, nego jednostavno nismo mogli se uklopimo, pošto je bilo, često kažemo tražili ste, dobili ste za nekog gosta, a nisu tražili, ali tebe su stvarno tražili. Hvala. Tako da, konačno su dobili, vidjet ćemo da će biti zadovoljni. Kako si, šta radiš tokom ovih praznika, nije baš u ovom trenutku kojem mi snimamo, isti datum kada puštamo, ali praznici su praznici i cijela ta euforija je manje više ista od 20. decembra do 15. januara. Recimo. Da, pa dobro sam, hvala na pitanju. Nadam se da svi gledalci dobro i njihove porodice u ovoj gunguli, u ovoj gužvi, u ovom haosu, pre svega saobraćajnom, pa onda odatle kreće sve. Znamo kakav je ludilo saobraćaj u prestonici oko praznika. To je ono što mi je onako highlight cele priče, kao da ne postoji naredni dan, kao da ne postoji naredna godina iza praznika, ali dobro, manje više smo na to već onako navikli. Dobro je, imam onako malo bolju organizaciju vremena i ja sam, zbog svih onako okolnosti koje se dešavaju kod nas na poslu, na sport klubu, ali eto, jedna dobra činjenica u tome jeste da sada možemo bolje da onako isplaniramo naše vreme, jer znamo unapred kakve su nam obaveze. Ovako dok smo imali mnogo sportskog sadržaja, dok smo komentarisali te događaje, ti saznaš dan za dan zapravo kada ćeš raditi narednog dana i onda to sve nosi onako neku svoju, komplikaciju sa sobom, ali opet sa druge strane i to je razlog zašto se nismo i ranije našli ovdje, kako ti kažeš, u vašem skromnom domu, ali lepi, stvarno studija. Lepo, ali skromno. Intima, ne? Da, i sa ovom jelkicom iza sobjeve glave. Super, jelkice i ovi Wimbledonski, doduše sa Temua pehar, ali okej. Pa ne znam, kompjuter lens se ne bi složio, da. Ali dovoljno je dobar, da. Dobili smo taj jedan trofej, trebalo da nastavimo tu neku saradnju, da nam daju i te Australian Open. Sve naredne i onda su predstavili. Šalim se naravno zbog boje samo mi onako boja malo drečavija nego što jeste, zbog toga, ali ovako oblik je super. Ali na kameri super izgleda, isto koji je ova jelka, lepo laže kamera, tako da ne moramo mi. Nadam se da i mi bolje izgledamo na kameru. Nisam siguran. Valjda. Svi zajedno. Ajde malo da nam kažeš nešto o sebi, u smislu, znaju ljudi koji je Ivan Govedarica, koji prate tenis, gledali su te kako pričaš na sport klubu milion puta, Višengo, tako prati tenis, malo ozbiljnije zna šta je, slušali su tvoj glas pre svega, ja mislim da je to ono glavno, da je to da si komentator, ali šta si ti još i otkud u tenisu?
Pa u tenisu, šta sam još, nemam pojma, pravo ti kažem. Tako posvećeni U muž. tenisu, da. Vidio sam negde opis 20 godina u tenisu u različitim kapacitetima. 20 godina. Pa. Biće 40. 40, a? Biće 40 jer sam u junu 85. prvi put stao na teniski teren. Tada u teniskoj školi Crvene zvezde. I od tada bio onako tenis deo mog života u različitim, naravno, modalitetima. Ajde u tom nekom periodu prvo početnik, pa predtakmičar, pa takmičar. Prošao sam kroz sve selekcije. Igrao i, šta ja znam, ekipna lige, turnire, čuda, naopakih 90-ih, nažalost. Ali eto, nešto smo pokušavali i igrali neki tenis. Onda sam 98. se onako obrao nekako u suđenju teniskom. To je bio taj Davis Cup posle zapravo sankcija, posle povratka svega, 98. na teniskom klubu Drill na terenima tamo kod Šumarskog fakulteta. I onda je pokojni Miša Smiljanić onako odabrao ko će sve da bude linijski sudija. Prošli smo te obuke šta je trebalo da prođemo i radili smo taj Davis Cup protiv Portugalije, igrala Jugoslavija. Onda nakon toga sam i upisao fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, se sada zove, tada je još uvijek bio DIF, Državni institut za fiskulturu, pa u toku mog studiranja čini mi se da promenio ime u fakultet fizičke kulture, pa onda FSFV, šta je sve to išlo dalje. Otprilike kod država što menja naziv. Tako je, recimo. Onda sam ostao u sportu, naravno kroz studiranje sam se usmerio ka tenisu pre svega, doduše onako opšte je bilo, nije bilo mogućnosti da se odabere određeni sport, pa onda ideš na tu stranu. Diplomski mi je naravno bio iz tenisa, ali ajde, to je sad taj akademski moment od 98. Naravno sve je krenulo i silaznom putanjom u smislu nekog takmičenja, nekog igranja tenisa i tako dalje, jer je onda usledili bombardovanje i naprosto onako prestajali smo polako takmičarski da se bavimo. Tu smo mi bili klinici 18-19 godina, nisi mogao da ideš napolje, nije bilo sredstava. Retki su otišli na koledž, u stvari znali za tu opciju da uopšte postoji, koja je fantastična. I eto, već 2000. sam počeo da radim kao trener. Kada sam shvatio da od karijere stvarno neće biti ništa, ili polukarijere, ili čega god. Mislim da se ne zanosim kako je to moglo da izgleda. Igrao sam korektan takmičarski tenis i čak su ljudi govorili da ima tu onako dosta potencijala, ali jednostavno nije išlo na tu stranu i nije moglo da se otvori. Ne kažem samo ja, ta moja generacija, ajde godinu, dve mlađi, stariji, stvarno je bilo odličnih igrača. I ako uzmemo sada neki period od recimo 76. od Zikija 76. godište, do 84. do Janka i Darka, samo i u tih 8 godina Pašanski koji je 82. iskočio i stvarno napravio fenomenalnu stvar, jer je bio maltene nadomak ulasku prvih 50 na svetu. Nije bilo mnogo igrača u tom periodu, mada je Ziki je pričao puno puta koliko si on mučio da uopšte dobije vizu da ode na Roland Garros, pa onda sve ostalo i onda je ajde ta mlađa generacija, uslovno rečeno, opet dobila neku otvorenost ka svetu da može nešto da napravi. Dakle, bilo je stvarno jako dobrih igrača. Naša državna prvenstva su bila na 128 žreb sa kvalifikacijama. Sad, da li zbog nemogućnosti putovanja pa smo bili onako, tako je, verovatno, ima i toga naravno, ali naprosto nismo imali ni mnogo opcija. Znaš, ti se snalaziš za žice, snalaziš se za lopte, snalaziš se za termine, o grejanju u balonu, da ne pričamo i tako dalje. To se nije puno promenilo. Tako je, da. I onda sam pa negde februar, mart 2000. počeo da se bavim prvo onako sparinzima, pa trenerskim poslom, naravno paralelno studirao i aktivno sudio. Tako da sam sve onda Davis Cupove koji su bili odradio, te eto spomenute Portugalije, Euroafričke zone, čini mi se tada da je bila, uključujući onda 2007. onu Australiju, onda 2010. ono finale čuveno protiv Francuza, posle smo igrali finale 13. protiv Čeha, bile su tu i Argentine, i Kanade, i Amerike, i šta ja znam. I eto, paralelno sam vukao te neke stvari, dakle fakultet, trenerski poziv, i ovu sudijsku, ajde uslovno rečeno, karijeru. 2010. odnosno ajde pre toga sam nešto bio na Malti, radio tamo kao trener, 2010.
sam počeo da radim na sport klubu, da komentarišem tenis. Kako završavaš kao komentator? Pa da, upravo to sad. Znači 2010. Dolazim, u stvari 2009. prvo, to je bilo interesantno, Viško odlazi sa RTS-a. Srećemo se u Areni jer je mene tada Zoki Marković, urednik sportske RTS-a, zvao. Eto, Višković nije, pa da li bi ti mogao da se uključiš, šta kako? To je bio neki Madrid i Roland Garros, onaj kada je Nole igrao sa Nadalom u Madridu, ono polufinale, pa je Federer posle osvojio, on 4 sata i 3 minuta. Kad je izmorio Nadala, da. I kada je Soderling posle na Roland Garrosu dobio Nadala, pa je Federer Soderlinga tukao u finalu. Tu je bila onako jedna epizoda na RTS-u, gde sam naravno ja sa Viškom prokomentarisao celu tu priču, objasnio mu o čemu se radi, dogovorili smo se šta kako. Mislim, znali smo se ne kao sada smo onako mnogo bliskiji prijatelji. I 2010. dolazim na sport klub. A tada sam još uvijek radio kao trener. Na sport klubu nije bilo toliko obaveza, zato što je, recimo, turniri su prenošeni samo muški od četvrtfinala pa nadalje. Petak, subota, nedelja. Ponedjeljak, utorak, sreda, četvrtak si mogao šta si hteo. Onda počinje da se uzima i ženski tenis, pa onda sad imamo i ženske i muške turnire, pa onda nije samo centralni teren, nego je i teren broj 2 ili grandstand ili kako god. I onda ti imaš sve više prenosa, pa onda nije samo četvrtfinale, nego je prvo kola, drugo kola i onda to sve kreće. Tako se onako paralelno recimo radilo u tom trenerskom poslu i na sport klubu nekih 5-6 godina. I onda smo stvarno na sport klubu dobili sve. I onda sam ja morao da vagam da li sam na terenu ili sam u kabini. I onda sam se opredelio za kabinu i na taj način se onako potpuno usmerio na komentarisanje. Ali eto, dakle, 2004. 5. na Gemaxu se igrao Challenger. To je BK televizija prenosila. Tu sam nešto kao sa Vladom Mijaljevićem komentarisao mečeve. Gore iz restorana, kada se onako skidalo staklo i onda u restoranu morala da bude tišina, postavljena kamera iznad onog centralnog, odnosno dvojka je to bila, pa su na kecu i na trojici bile tribine, pravljen centralni teren u dvorani i onda eto 2009. RTS i 2010. sport klub. Tako da u nekom kapacitetu teniskom sam, eto koliko već, 40 godina. Kroz igranje, kroz treniranje, kroz suđenje, kroz novinarstvo. Tako da onako recimo da je tenis veliki deo mog života, najveći, uz porodicu. Tomo, baci mi taj Đukićev duks za hladne lomi. Imam jednu urbanu legendu, vrate, koju hoću da razrešimo odmah. Da li je Ivan Govjedarica dobio Feliciana Lopeza? Nije ga dobio, ne. Ivan Govjedarica nije dobio Feliciana Lopeza. Ali je igrao. Zadržat ćemo se na tome da nisam dobio Feliciana Lopeza. Ja sam čuo neke druge stvari za Feliciana Lopeza koje nemaju veze za teren. A ni sa mnom. I to bi bilo problematično. Ali, jesi se družio sa Felicianom Lopezom? Nisam. Nisi se družio? Nisam, ne. Pravit ćemo se da je tačno. Šalim se kako se zove, ja bih te pitao samo nešto je vezano za tebe, ali za sadašnji moment sa sudijama, jer mi je baš pre neki dan neko je pisao u DM-u, hoće da postane sudija teniski i kao kako da to šta vamo tamo levo desno, ja sam mu rekao, brate, nemoj. Jer kako je, sada je najgori trenutak za to i neće biti bolje. Mislim, najgori trenutak, ali opet sa druge strane je i najbolji. Zato što nedostaju sudije ovde. Pa da, ali da li misliš da će se nekada prebaciti bukvalno skoro svi nivoi na elektronski nivo i onda neće? Ne, mislim da neće. Ili misliš da će uvek biti posla to nekog Mislim da neće. Ti ćeš stolicu uvek raditi, ti ćeš referi uvek moći da budeš, bit će turnira gde ćeš moći da praviš žrebove, rasporede i tako dalje. Mislim da sa nekim jasnim ciljem, sa nekom dobrom idejom, apsolutno može da se i dan danas bavi čovjek fino tim poslom. Tako da zavisi opet od ambicije, od želja. Naravno mora prođe 15-20 godina da bi uopšte mogao da budeš na stolici na nekom slemu. Ali
bez obzira na robote, mislim, odnosno nadam se ili želeo bih da mislim da to neće biti slučaj, da se taj deo sudijske potpuno ugasi. A da li će sudija na stolici trpeti ako on nema taj razvojni put kao do sad, linijski pa tako dalje? Trpeće dosta, to je veliko iskustvo. To je apsolutno ogromno iskustvo koje, znaš kako oni veliki magnati koji imaju, ne znam nija kakve korporacije, firme, privatne, svoju decu uvek stave onako na šalter ili na proizvodnu traku pre nego što onako napreduju u hijerarhiji u firmi i dođu zapravo što im genetski do tog mesta i je predviđeno da dođu do nekog direktorskog ili ne znam nija izvršne neke pozicije. Tako i u suđenju. Dakle, moraš da prođeš sve, znaš, moraš i da znaš da španuješ reket. I da namotaš grif ako hoćeš da nešto dalje radiš. Znaš. Tako da mislim da je to veliki minus, ali opet sa druge strane možda će se razviti, ne znam ja, neke druge sposobnosti suđenja u stolici, pa ti neće biti ni potrebno da dolaziš onako iz šljake prašine dole do gore. Da. A šta bi rekao, to jest kako, kada bi te pitao sad ovo što je mene pitao, kako da postane sudija? Ivane, šta bi mu ti rekao? Teniski savez Srbije, dobar dan. Svaki punoletni građanin može da ode, da kaže ja bih da postane teniski sudija. Mislim da Vlada Erg još vodi sudijsku, tako da Milu Despota Stefana su još uvek, mislim 68 broj, ako ne grešim. I to je to, Kancelarije Teniskog saveza. U stvari vrlo jednostavno. Da. I onda će dalje dobiti instrukcije šta da se dešava, šta da radi. Da li se to u Srbiji uopšte plaća ili se sve to radi na nivou dobrovoljnom i tako dalje? Pa plaća se. Plaća se, ne previše. Konkretno, ajde, dobro, sad možemo pričati o kako je savez fazi, ali čekalo se onako dosta dugo i po godinu dve da se isplate neki honorari i dnevnice sa tih Davis skupova, ali nema veze. Naravno, tako je kako je. Sve je to poznata stvar. Može da se putuje, da se radi na manjim turnirima, jer zaista sad vidim da pa eto i Peca organizuje dosta turnira za klinci do 12, do 14, do 16 godina i tako je po Srbiji. Ima nekoliko centara i u Novom Sadu i u Subotici i dole u Nišu, šta ja znam, ima mesta gde se još onako igra taj juniorski tenis i gde postoji potreba za suđenje. Što ti dobro, ti se sviđa duks? Odličan je, da, imam ja i takav sam u sivi. Pa to, svi smo opremljeni za da. To je, sad kad si pomenuo baš klince, podsjeti me kako se zove dečko. Luka Ćeramilac. Luka Ćeramilac, da mu čestitamo, postoje. Tenis Europe ga je proglasio najboljim, to jest najbolji je igrač do koliko, 16 godina? Do 16. Tenis Europe, tako da Luki Ćeramilcu čestitamo, lepo ime. Da, važno je zvati se Luka. Da, to je naravoučenije svega. I to je naravoučenije reketiranje Opena. Nikad više Luka nisam vidio. Da. Pa Luka... Čekaj, to nešto namjerno bilo? Bio je jedan Luka Nikolić koji je došao da igra. Luka Stakić osvojio. Luka Pavlović je došao da gleda. Kad si zvao, onda si tačno imao bele strane, znaš. Da, on je radio Luka vozio. Molim lepo. Da vi igrate tenis, a molim vas dođite. Pazi, da sam hteo ne bi uspeo ovoliko Luka da skupim, ali to je dobro, mislim, kod nas je u srednjoj, u istom odeljenju, bilo 6 Luka, ja mislim, u jednom trenutku. Popularno ime ti godina, a? Pa, izgleda da, ali baš u odeljenju, znači od 23 u jednom trenutku u razredu, 6 Luka, tako da... Pa meni je na faksu, na primjer, pošto sam ja 0,5 na filološkom, srpska književnost, da je bilo 9 muškarca, 6 je bilo Nikola. I kao nema objašnjenja, jednostavno desilo se. Da. Hoćemo da pričamo... Takva berba. Da. Hoćemo prvo o tenisu ili o sport klubu? Kako god hoćeš. Šta ti se više šta? Sasvim sve jedno. Ajde prvo malo o tenisu, nismo pričali ništa kao o aktualnom momentu tenisa. Pošto je novogodišnja epizoda, prvo 2026. 2025. arhivirana, kako si vidio prethodnu godinu u bijelom sportu? Čekao sam nekog trećeg da se pojavi. I čekat ćeš Očekivao sam u redu. Novak je u posebnoj kategoriji, dakle za njega je onako folder specijalan, ali uz Alcaraz i Sinera mislio sam da bi mogao još neko da bude tu, neki Fonseca, neki Menšik, malo onako da ih namuči, da ih izmaltretira barem. Međutim, nije se desilo.
Mislio sam zaista da će Novak uzeti Wimbledon. Eto, splet okolnosti je bio da ipak je telo bilo jače od želje. I to se naprosto nije dogodilo. Videli smo kakav je bio ishod i taj meč protiv Kobolija i ta neiskorišćena meč lopta, pa onda povreda, pa onako sve nekako vodilo ka tome da se ne desi. Mada opet sad sa druge strane, osim tog Wimbledona, naravno već je bilo viđeno i u Melbourneu da bi mogao Đoković, posebno kada je dobio Alcaraz u četvrtfinalu, pa je onda predao Zverevu. Naprosto telo više ne radi tako kako je radilo nekada. I to je neminovnost sa kojom i Nole mora da se pomiri i naravno svi mi. Manje više očekivana 2025. Ajde mimo ovoga što sam sad rekao, Alcaraz i Sinner dominantni, to je bilo manje više onako izvesno. Malo me iznervirala cela ova situacija oko afere i Sinnerovog skandala, da je to baš sad kao za Rim se pripremimo, pa onda odemo na Roland Garros, onaj neverovatan meč finalni protiv Alcaraza u 5 setova je zaista highlight 2025. Da. Ako ne i cijela decenija će biti. Što se tiče, da, ono je bilo nestvarno i prepuno tenzije. U redu, mi smo to navijački onako dosta rasterećeno gledali, ali stvarno teniski je bilo i prekvalitetno i preintenzivno i sa mnogo pritiska sa ove strane i zaista smo videli vrhunski meč. Kažem, žao mi je što se niko nije tu izdefinisao. Na Mastersima je drugačija situacija bila, ali i oni su igrali onako, šaroliko na Mastersima, pa smo onda dobili neke neočekivane pobednike. Krivo mi je za taj Miami i to finale protiv Menšika, ali dobro, došla je 100 u Ženevi, pa je došla i 101. titula u Atini, sve to zapravo jedna lepa 25. Možda kažem je mogla da bude malo jača u kontekstu Novakovom, ali opet sa druge strane i on je podigao toliko standarde da mi sada ne možemo tu da budemo preterano i nezadovoljni. Znači sad kao pa šta polufinale Slema, ma ne valja kao šta. Pa pazi, da potpišem je. Oni Sinner su jedini igrači koji su prošle godine igrali polufinale svakog Slema. Tako je. To nije usvojeni Alcaraz koji je usvojio 2, jer ga je šta? Dobio Đoković u Australiji. Da, i Alcaraz zapravo od svih njih ima najbolje prolazno vreme. Znaš, sa 6 Slemova, super si. Tako da 25. Da opustiš trenera, mislim. Da. Pa dobro, sa šta je to bilo, mislim, ko će ga znati. Jesu pare, nisu pare, na kraju se sve nekako svodi na kintu, što nije baš u redu. Posebno kada su napravili sve to što su napravili, ali opet, ajde da to gledamo, kako će se sad Alcaraz naći u Melbourneu. Možda to baš bude ta prelomnica koju Novak iskoristi. Moguće. Recimo, ako to ne čučne sa Semijem Lopezom, nema veze što je Alcaraz sa njim u timu, odnosno ovaj sa Alcarazom u timu već dugo. Ako to ne čučne kako treba, opet eto šanse možda da... I dobro je što će Novak biti četvrti nosilac, dakle pre polufinala ne može ni sa jednim od njih dvojice da odigra. Dakle, samo uz neku onako, manju potrošnju energije i tela da stigne do te kasne faze turnira, ali o tom potom. Dakle, 25. uz neka blaga razočaranja, zapravo koja nisu bila ni realna za očekivati da će se desiti. Možemo, čini mi se, bar ja mogu da onako podvučem crtu i da napravim rezime da je to jedna jako dobra teniska godina i dobra najava za eventualno ono što nas čeka dalje, ne samo u 26. nego i u budućnosti tenisa. Znaš, jer sada mi svi tražimo ono što su napravila ova trojica. Ali hajde da pogledamo i 10 godina još unazad u odnosu na ovu epohu. Pa smo mislili Sampras i Agassi, to se nikada neće ponoviti. Pa smo onda znali Becker, Edberg, Lendl, kraj 80-ih, ma nema šanse da se ponovi ovakva era tenisa. Pa Borg, McEnroe pre toga, ma nema šanse. Pa Emerson i Lever pre toga i Nastase, ma nema šanse. Znaš, i onda svaka epoha donosi neku svoju priču, ova dvojica su sjajno to počeli, pa da vidimo da će da se umeša stvarno neko. Da, počeli su ne sjajno, nego mislim mi kad gledamo, kad poredimo što oni rade sa Federerom i Nadalom, što su radili u prvih nekoliko godina pre nego što je došao Novak, to je maltene to. Pa da. Znači, surava dominacija, sve osvajaju, sve slemove. Ovi su uzeli, ako se ne varam, bilo je u 6 godina, 5 godina punih slemova su uzeli oni od 6. Tako je.
Ovi su krenuli sa sve u dve, tako da... Onda nešto štrcnu posle Vavrinka, Marej, Del Potro, Da, ali Čilić je uzeo onaj US Open, Da. 14. čini mi se, ali nisi mogao ništa mnogo od njih da napraviš. Jeste, ali i ova godina je teniski čudna kad pogledamo Draper koji ima odličan početak sezone, Masters, povreda, kraj. Menšik koji je pola svojih bodova uzeo u tom Majamiju. Ništa nije uradio posle toga. Da. Fonseca, koju očekuješ, on je ove godine 25. je na Australiji dobio Rubljova, tako? Počistio ga. Dobro, Rubljova. Dobro, da. Tad je Nemoj Rubljova. Dobro, znaš, Vidi, moram da prihvatim sve njegove mane. a ima ih. Ali ne, počistio ga je tu i očekivao si, nakon odlične prethodne godine, onda je igrao dobro na onoj šljaci i isto posle toga Fonseca je nestao relativno od tog Ria Buenos Airesa. Pa da, pa nema, treba napraviti kontinuitet. Jedno je da ti bljesneš, svi oni pucaju servise 200 na sat i vare forehande 140, znaš, ali nešto sasvim drugo. Pa ono ga Karacev, šta je uradio u Australiji, pa posle toga ni blizu ti rezultati nisu bili. Jako igra, jako lep tenis, to treba držati u kontinuitetu. To je poenta. Pazi, dve stvari su tu jako važne. Prva stvar, tenis igra grešaka. Tenis igra poraza. Samo jedan nedeljno bude pobednik. Svi ostali gube iz nedelje u nedelju. I to je jako veliki problem. Dakle, ne možeš da budeš svake nedelje pobednik, osim ako se ne zoveš Novak Đoković ili evo sada ova dvojica Sinner, Alcaraz. Znaš, na prste jedne ruke možeš da izbrojiš takve igrače. To je jedna stvar. I druga stvar, nije bitno gdje ti je najbolji tenis, nego bitno je gdje ti je prosječan tenis. Jer ti nećeš uvijek, ti odigraš 5 mečeva godišnje da je najbolji tenis ikada. Evo koliko i Novak odigrao, 24. odigrao je olimpijski turnir. Ono je bio spektakularan meč, do duše, ne toliko kvalitetom koliko nekom napetošću. Odigrao je onaj Cincinnati sumanut, jel tako, sa Alcarazom isto. To je bilo 23. Da. Znaš, nemaš ti mečeva toliko visokog kvaliteta stalno. Da, to jest. Znaš, pa evo pogledaj i neke Sinnerove i Alcarazove mečeve. Nije to, ne znam nija šta ludilo, evo, finale Wimbledona. Alcaraz jako loš meč je odigrao, ali je finalista Wimbledona. Znači, Sinner nije morao da ništa preko svojih limita ide, kao što to bio slučaj u Parizu, da bi osvojio titulu. Dakle, tu je DD prosek, to je važno. Da. Ali tu je bio bolji meč zapravo Alcaraz-Fritz u polufinalu nego Alcaraz-Sinner u finalu. Tako je. Ali hoću samo dve statistike da spomenem, to sam vidio skoro za 2025. Daniel Medvedev je 13. na svetu, a prošle godine ima jednu Grand Slam pobedu. Jednu Grand Slam pobedu. Znači to je ono neverovatno. To je kontinuitet, bat. Ali to je bukvalno, gdje ti je prosječan tenis, što kažeš, bukvalno. I uporan je u tome da ispada u prvom kolu. I to od istog igrača, 2 puta od onog Francuza, Bonzija. Bonzija, da. Benjamin Bonzi, njega sam upoznao, ima 15-16, on je 96. godište i vodio sam jednu juniorku na neke ITF-ove na Maltu. I tamo je već počelo se govori, dakle vidi, to ti je sada 2014. recimo. Znači oni su klinci, nije, možda čak i 13. 14. Oni su tada imali 17 godina. Ovi kad su ITF-ovi igrali i kao, ovaj mali Francus kao dobar je naš neki Bonzi. I onda su gledali ga, to je pazi 4. i 5. kategorija, 2 turnira, 2 nedelje za redom se igraju. Onako, tradicionalni turnir, čak i u nekom prolećnom delu gdje je na Malti fino vreme, znaš, pa možeš da igraš napolju i tako dalje. To je zanimljivo, tamo sam isto radio nekih skoro 2 godine. Napravili su teniske terene u dvorištu zatvora, u zatvorskom krugu. Ako imaš zidine okolo, imaš 4 teniska terena ovako postavljena. Znaš, onda ulaziš kroz neku kapiju, naravno, ono žica još oko tebe nije ništa skinuto i tu vam oni na benču. Da. Naranđastim modelima. Ali tada su još počeli da pričaju o Bonziju i hoće da proigra, neće, sad je već on 26-7 godina koliko je, ali, znaš, ne znaš ti kada ćeš iz juniorskog tenisa da presvičuješ na dobar seniorski, kad ćeš da sazriš, šta će da se desi. To je onako velika lutrija. Jeste. Još nešto, te sam dodao samo za Medvedeva, jedina pobjeda ta Grand Slamu je protiv onog 500 i nekog tenisera koji je dobio wild card, osvojio tipa Asia Games, tako nešto, i to mu je jedina Grand Slam pobjeda. I to je bilo 3-2, ako se ne varam, u Australiji. Jeste, i poslije ga Tien izbaci. Da. Evo ga sa šampion Džede. Da. Dobro, to je bilo malo nefer, mislim, došao Tien.
30 na svetu i kao igra sa Bloksom i ostalim. dobro. Mislim, legitimno, ali... Pa čovjek ima tipa 5 top 10 pobjeda u toj sezoni, igra protiv igrača koji još nisu... Set do 4. Da. Jest. I drugi podatak, broj koji je obeležio 2025. je 24, jer Novak ostaje na 24 Grand Slema, a Alcaraz, Sinner i Zverev staju na 24 osvojena trofeja u karijeri. Svi su izjednačeni na tome, da. Zanimljivo. To mi je na kraju se sklopilo tako, nije uopšte bilo na početku Voliš sezone. inače numerologiju i to? Pa pratiš ili... volim statističke podatke, a ne znam šta znači bukvalno koji broj u numerologiji i to. Pa dobro, to da li su se poklopile zvezde? Ne. Ali zapravo bi me možda i zanimalo, ali nikad nisam seo niti da čitam, niti ovo, ali ove statistike volim iskreno. Ništa, šta ste rekli, 67. epizode, je li tako je ovo? Znači moramo da saznamo da ide autobus 67. Da. A tu prolazi tu negde Novi Beograd. Po Zelenjaka, verovatno, pa negde. Mislim da Zelenjak, pa mi ovde ka Milutina Milankovića i da li onda ide, da li na Ledine baš ili Blok. Ne znam, mene je Šestokec donio sad skoro nešto sam vozio kod majstora kola. Šestokec je posebno. Kategorija za sebe. Da. Rekli smo tenis, ok, pričamo još o tenisu, ali malo sport klub. Kako se osjećaš, koliko, 6 meseci nakon što ste izgubili? Pa vidi sad, izgubili, prodali, sad kako god. To su neke kako odluke, više ne prenosiš tenis u tom kapacitetu? Da, to su neke odluke menadžmenta, pa u tom kapacitetu prenosili smo, radili smo neke komentare za Sport klub Hrvatska. A vidi, to su neke odluke menadžmenta na koje naprosto mi nismo mogli da utičemo. Postoji dosta kolateralne štete. Šta će se dalje događati? Mnogo zavisi od društvenih nekih okolnosti. Šok je bio apsolutno za sve, iako smo mi par meseci unapred znali da se to sprema, ali sve nekako misliš da će možda nešto da se desi, da se to ipak ne obistini. 2. aprila zvanično je Sport klub ugasio svoj signal, nastavio da postoji, nastavili smo da budemo tamo i na druge načine zapravo da pratimo sportske događaje. Ne kroz samo komentarisanje, kroz emitovanje i tenisa, i košarki, i točkova, i fudbala i svega, nego kroz portal, kroz društvene mreže, kroz taj neki digitalni zapravo angažman. Doduše sada smo mi, ajde recimo da to tako banalizujem, naravno mnogo više smo sportska redakcija ostalih medija iz grupacije, ako to recimo tako mogu da definišem. Dakle, pravimo namenske emisije, pravimo sportske blokove u informativnim sadržajima i naprosto to nam je sada onako angažman. Jutarnji program, magazinske preglede sportskih događaja, tako da živimo u nekom obliku i ne damo se. Borba, znaš kako kažu. Čekate trenutak opet ako se desi? Pa sad, trenutak, da li čekamo ili stvaramo trenutak, možda radimo i jedno i drugo, pa šta pre dođe. U svakom slučaju maraton, nije sprint. Znaš kako, kada su bili neki nekorektni tržišni momenti i uslovi, onda jednostavno ti sa nekim stvarima i ne možeš da se biješ kada je sa druge strane neko ko uzima tuđ novac i koliko god mu treba tuđeg novca, tako mogu i ja da budem onako glavni na tržištu, znaš. Video sam sad skoro na društvenim mrežama, pa ekonomski analitičar jedan je rekao, dobro, i 600 miliona sad za tu Premier ligu. Rekao je čovjek, i dobro, to sada doživotno Telekom Srbija ima prava, Arena. Kaže, ne, samo na određeni period. Onda je rekao, pa dobro, ali čekaj, Smederevska železara, Bor, Rudnik i PKB koji je hranio prestonicu i jedan veliki deo Srbije su prodati zajedno za 519 miliona. Doživotno. A kako ovo samo na određeno vreme, toliki novac. Tako da, znaš, mislim da je time onako dosta toga plastično objasnio i sad ti u tim uslovima, znaš, ne možeš ti tu previše da manevrišeš. Da, pa žao mi je samo, mislim, da ne ulazimo, da ostavimo po strani sve te društvene, političke i ostale stvari. Žao mi je što tenis trpi, zato što, mislim, nemamo da je gledamo, vi ste prenosili sve od prvog kola dubla do ne znam ja čega, a vamo imamo
sad baš kad si pričao o kako je to nekada bilo na sport klubu, samo četvrtfinala, samo veći turniri, samo vamo, samo tamo, mi praktično sad vratili smo se na to skoro. Ali nisi Ne, mogao, ne, jel nije sad bilo? je Sad gore. ti imaš kamera, prvo Ne, si ne, dobio, znaš, apsolutno, ti da, si ono što je tehnički bilo moguće da izvedeš i da Maksimalno si emituješ, radio, ti da, si da, to da. radio. Dešavalo se da Zik izove Viška, ne kaže, igram dubl tad i tad na tom terenu. I onda mi zovemo organizatore da li postoji mogućnost da se pusti signal, da li ima kamera na terenu, nema i tako dalje, da bi mi radili Zikijev dubl. To se dodatno naravno plaćalo, nije bio problem, ali ti nemaš kako. Da, Sada nemaš. možeš da, ne znam šta ne možeš da uradiš, svaki teren je pokriven ono, Tako je, tako je. svaki Pa evo, tereni za pogledaj- trening su pokriveni Tako kamerama. je, evo, pogledaj samo Wimbledon. Juniori, wheelchair tenis, dublovi, singlovi, Yes. klinci, seniori, invitational double, sve smo apsolutno na 10 kanala i to ti je bilo u okviru pretplate. Da. Ti sada moraš da platiš da bi gledao jedan bi kanal pogledao po Đokovića. izboru šta hoćeš. Da. Da. Ko je inače persona non grata, ali rekao si da nećemo u te teme. Da. Sad, krivo mi je jako što se to dešava. Mislim da to nije u redu prema teniskim fanovima i prema fanovima motosporta. Zato što su i MotoGP i Jasno. Formula na posebnom kanalu koji se doplaćuje. To da. Zašto Ali je takva to barem mogu da poslovna- gledaju, ako ništa drugo. Pa dobro, zašto je jedna trka, ali sada, znaš, da li Da. imaš Moto2, Moto3 ili To ti da. puste, znaš, to je sad opet... Ja sećam, ja sam došao na sport klub kad smo imali sport klub i sport klub plus. I onda su došli točkovi pa smo napravili sport klub Prime. Da. Bravo, da. pravi. Da. Imao Sa onim sport klub starim sve to vreme, logom, tako i sve ostalo. Da, Znaš, I onda je to tako krenulo. Prvo smo 2006. u februaru krenuli sa francuskom fudbalskom ligom. To je bilo prvo. Sjajno. Da. Da. Vraćamo se polako. Tenis se vratio u to neko, to neko da. doba, ali barem da Nažalost, je, ovo je ubistvo za tenis, da. barem da je skuplje i da je pretplata uvedena, ali da možeš da gledaš sve. I ti ovako, hem su ti naplatili da gledaš osnovno, a ovo što nije osnovno su izbacili. Bukvalno Da. reklo bi se da neko ne želi da tenis bude popularan iz nekih razloga. Da. Ali Pa ovo- evo samo... Ili da se smanji uticaj Pa tenis je najteže kontrolisati. nekih ljudi. jel? Da, jer ti nemaš, ti ako uložiš pare u odbojku, u atletiku i ostale te sportove, ti to možeš da kontroliš na neki način. A ti tenis, ako uložiš pare u tenis, ako daš Peri Periću koji će da igra tamo, pa možda propadne, propadne, možda se povredi pa ga nema nigde, pa vamo tamo, pa igra konstantno u inostranstvu, nikad ga nema u Srbiji, vamo tamo. Šta ti imaš od toga? Jest. Ti nemaš ništa od toga. A u odbojci imaš, bit će nacionalno, bit će ovo, bit će ono, bit će vamo tamo. Sve to stoji. Ne možeš, to je onako pucanju prazno. Pa sad šta se desi, ali Da. kada je već tenis dostigao ovaj nivo popularnosti i kod nas, zašto to ne ispratiti nego ga opet oboriti i srozati? Ima, Pa da. da. Ima Pa razlika. evo čak... Ja se slažem, nezahvalno, izvini, za programsku šemu, nezahvalno, padne kiša, ti ne možeš da organizuješ, ovako, znaš, fudbalsku utakmicu, košarkaška utakmica, 2 sata ti odvojiš u programskoj šemi 2 sata, ovdje ti pala kiša, nije ti pala kiša, ovo igrao 2 seta, ovo igrao 3 seta, followed by, not before, šta si, gde si, nemaš pojma. Vrlo je nezgodno za TV kuće, to je činjenica, ali opet sa druge strane, ako si samo sportski emiter, u čemu je onda problem? A šta se ga uzima? Upravo to. Šta se ga uzima? Upravo to. A to da što ti kažeš može da proigra ili ne mora da proigra, čuvena je ona anegdota i Viško je pričao bezbroj puta kada je bilo, nude da se kupi neka hiljadarka, neka serija Masters. Kaže, Viško ima onaj jedan, pa 89 je kao, možda bude dobar, znaš, Nole u tom trenutku bio 90 kao. I eto, Nole, Da. šta je napravio, Pa i 20 da- godina kasnije. I sada se priča, isto se vaga, razumeš, da li će ići, on će ići na Australian Open, ja neću, ali to je opet, A eto, na kraju krajeva, to kao ako se vodi ti razgovori, opet su ti razgovori slični, kao, pa dobro, Novak, godine, ovi su mnogo jaki, vamo tamo, okej, super, pa šta ako osvoji? Pa upravo to. I onda Ili- na licu mesta, ili imaš čovjeka ili nemaš. Ali Da. slušaj, to je Ozmo bio fenomenalan. Ja mislim, možda ste čuli da je to priča jer je ponavljao, voli tu temu jer je onako dosta dobra ideja. Kaže, evo ti ovaj Novak kad ode, mi svi u penziju. Ovi Španci kako imaju sreće, posle Nadala došao Alcaraz, pa ceo životni vek provede po turnirima. Ona iz Marke ne mora razmišljati ni o čemu. bre. Jeste. I posle Alcaraza će da mu dođe opet neki Španac i opet će da bude dominacija i opet će da bude ludilo. Obezbedili mu posao, Tako da. ceo život, plus im bolje plate nego mi. Molim Pa da. dobro, to dibidus, Da. tek naš, na stranu. Ali dobro, pa mi smo valjda ovdje
u dobrom Ekonomski standardu tigar, da, ekonomski zaboravio smo sam. tigar. Izvinjavam Pa da, ja se Pa nemoj sjećam to, jedne... brate, Španci su problem. Da, sjećam se jedne anegdote. Nisam ja lično svjedočio tome, ali toliko novinara mi je pričalo da je kao da sam bio tamo, tipa neko odbojkaško prvenstvo, evropsko i tako dalje, i dolazi novinar Marke koji baca onaj laptop za sto i kaže ajde, kao kreće da psuje, radim vam tu print, radim vam sajt, sve radim, a plaćen sam ovako loše, znaš ovo ono. I ovi, pošto sve Balkanci sede za stolom, kaže pa dobro, koliko si plaćen? I on im kaže cenu jer je ono već izrevoltiran, sve kočnice popustile. I oni prsnu u smeh. Kaže, druže, nas 11 ima toliku platu ko ti. Tako da ono. To je to. A inače, teo sam da kažem isto za ovo, mislim za njega, konkretno za njegovu firmu je glupo da prvi put poslije, ako moja evidencija tačna, 9 godina ne idu na Grand Slam, to je skandal. Je li tako? Pa nije, pa bio si u Londonu sada, šta? Ne, Bio sam ja svugdje, sa sva 4 prve, nego sada Australija će biti. A to, aha, okej. Počuši baš od Saše Ozma i 2015. kad je on bio on prvi, pa još 3-4 ljudi. Pa da, Ozmo je tu postavio kao, pa onda kad poslije Žikica postaje urednik i oni nastavljaju to i sve vreme sa Acom i tako dalje, jel tako? Mislim da između njih dvojice nema niko, sve vreme se ide. Mislim da se išlo na svaki, slagaću tamo. Dobro, mislim da i Bole išao dok je bio na B92. I Kecman je išao i... Moguće. Da, ne. Mislim da je Bošković išao. Jest? Ali da, on je išao u drugom kapacitetu. Pa ne znam sada. Da, on je išao kao... Da, televizija, pisani portal, da, okej, da. Ali to se samo uklapa u onu priču, isto ti kažeš kao nezgodan je tenis za prenošenje i tako dalje, jeste. I onda se finale Atine igra zakazano u 2, u dvorani gde nema kiše, gde znaš da će da traje maksimalno 3 sata i sve, i on je i dalje na areni tenis. A Zvezda i Partizan su ti na areni Premium 1. Znači nije slučajno. U tom trenutku prenosiš na areni Premium 1, ono ne znam. Sa suovom. Treba da te podsjetim šta je Marko Aurelije rekao. Ajde. Pa hleba i gara, brate. Plane me circene, to ti je. To jest. Ne, samo, mislim, ništa nije slučajno. Tako da ovo iznurivanje sad koje traje, samo da vidimo ono ko je uporniji, to je to. Tako će da se završi. Da, mi gledamo tenis malo i kroz taj Novakov paradoks. Znaš, a u Savezu je sve manje registrovanih igrača i igračica. Da, to me često pričamo, ali mi samo pričamo, ne možemo ništa da, nažalost, mislim, pokušavamo. Vidi, naše je upravo to. Mi smo u ovom segmentu delovanja, tako da ti svoj deo posla moraš da odradiš, da apeluješ na ljude, da promovišeš tenis, da pokažeš kako je to fino, kako to i ne mora da bude skupo, jer ne mora svako da ide na Grand Slam. Ne vredi, igraj tenis zato što ti se sviđa, zato što ti je interesantan, zato što možeš neke kontakte da ostvariš. Uopšte ne moraš da se takmičiš. Igraj dugoročno, budi sa 50-60 godina na terenu, nema veze, zezaj se, znaš, ali to celu industriju za sobom vrti. Italijani imaju 480.000 registrovanih igrača i igračica, i rekreativno, i profi, i muški, i ženski, i juniori, i svi. 480.000. I on ne mora iz Italije da izađe, ako i hoće da se takmiči, iz Italije ne mora da izađe, može na challengerima da skupi pojane da bude u 100. I to je zanimljivo, na primjer, Peca Đukić mi je to pričao, njih su vodili na jedan, ne znam šta je to, predavanje da kažemo, kako su Italijani to rešili, jer oni su digli paniku u nekom trenutku kad su imali ispod 100.000 registrovanih igrača. I kao, brate, ovo je baš ono alarmantno, moramo nešto da uradimo. I sad on je pričao tu detaljno, ali da skratim, televizijama je plaćeno od strane Saveza da prenose više tenis. Ovamo su bili neki besplatni termini za decu, išlo se po osnovnim školama, delili su se reketi, najbolji je imao neke dodatne subvencije i tako dalje. I 20 godina je trajao taj proces, nije godinu dana. I evo što ti sad kažeš, 480.000. Mi smo pokušavali i ekipna, i lige, i državna prvenstva smo pokušavali isto da pustimo u etar. Apsolutno nije bilo sluha sa druge strane da se tako nešto dogodi. Čak i ako su bili neki pokušaj, onda su bili neki sponzorski ugovori i obaveze koji nisu mogli da budu prenebregnuti zbog tih stvari. A koliko bi to značilo tenisu generalno, da ti sad imaš državno prvenstvo do 16 i da
baka, tetka, stric, strina, ujna, brat, sestra mogu to na TV-u da gledaju, na primjer. Da, pa jeste. Pa ljudi su bili oduševljeni i skupili smo iskreno solidan broj pregleda, bilo je možda 5 i nešto hiljada pregleda na 3 streama, odnosno za reketiranje opet za naš turnir. Za najamaterski nivo amaterizma. A ljudi ulazili da gledaju to, drugare, ovoga, onoga. To ti pričam. Znaš, kao svaki stream ima po 1500-2000 pregleda, da gledaju ljudi kad gledaš jako loš kvalitet tenisa, oko i to čak zanima. Ali viš koliko je tehnika napredovala da ti sada stvarno sa svakog terena možeš da emituješ uživo. Da, dosta je jako da reketiranje Open ima više odrađenih prenosa nego Kad ćete da prodajete pravo? Cincinnatija. Pa da, bukvalno ono. Pa da, vidjeli smo više mečeva tu nego na Cincinnatiju. Ja mislim na Cincinnatiju je bilo finale samo, možda polufinale. Bilo više publike nego na Belgrad Openu. Ma dobro, taj Cincinnati, to je zla Amerika, to ajde, šta je tebi? Da. Imaš li pitalicu? Imam. Pitalicu. Znaš što je pitalica? Nemam predstavu. Sobi je zamislio jednu tenisku ličnost i daje nam hintove, ja protiv Aha, i pogađamo. Ko prvi pogodi, ti ili ja? Ajde probamo, ajde. 19 godina za redom je igrao barem jedno ATP finale. 19 godina za redom barem jedno ATP finale. Da, znači nije svake godine baš osvojio titulu, ali je igrao barem finale. 19 godina za redom nije malo. Nije, jedan od 5 u istoriji. Ivan Lendl. Ne, dobro razmišljaš. Ajde dalje. Bio sam top 10 igrač, ali nikad nisam prošao dalje od Grand Slam polufinala. Bre, smo to imali mi. Jel to Ozmo, bre, na Wimbledonskom kvizu dao? Ne znam. Ne, nije. To je nešto, oni za Mandu Kucer nešto. Ja sam pogodio jednu vašu Wimbledonsku pitalicu. Moguće, da. Ne znam koja. Ja sam Jacka Soka pogodio. Da, jesi. Aj ponovio posljednji hint. Bio sam top 10, bio je konkretno 6. A nikad nisam išao od polufinala dalje? Da, 2 polufinala Grand Slam. Ovo, Bagdatis neki? Ne, on igra finale, da. Ali nije ni toliko finala odigrao. Ajde dalje. Novak Milutini uzeo rekord. 101. Nije. A nije toliko. Nije rekord. Koji rekord, to nije to rekord. Nije taj rekord. Federer ima 103 titule. Da, ali bio je neki rekord, nešto drugo je bilo. Pa jest očigledno čime se pitao, vrati naka. Ne, što tako mislim da sam pisao nešto o tome, ali... 100%. Čekaj, 19 godina za redom finale. A kako nas je napravio na budale? Da, ali nije ni to rekord, zato što je Novak igrao godinu sa finalom je već ispunio u Ženevi, tako da nije taj rekord. Ne, nije taj. Ne može taj. Da, neki drugi rekord. Sad ovo neprijatno čutenje škola. Da, ajde, evo, još jednu sa rekordom i sa Novakom. Protiv mene Novak drži svetski rekord. Monfils? Šta je Monfils? Monfils, da. Bravo. Monfils je bio najstariji dok ovaj nije uzeo titulu. Da, najstariji, da. Najstariji ATP šampion. Ja možda sam htio da kažem Monfils na prethodnom hintu, ali nisam mogu sjetiti zašto. Samo mi se pojavio u glavi. Da, ovo je bilo jasno. A ovo je ostalo. I smišljao sam ovu pitalicu i bio sam srećan kako sam smislio da bi se sjetio 2 minuta pre nego da uđem u studio da je on u cugu kad su radili emisiju bez mene isto smislio Monfils. Sjećaš se, osvojio je sve juniorske Grand Slamove osim jedan gdje ga je savladao Viktor Trojicki. Sjećaš se te pitalice koji si zadao u cugu? Da, to čuvena priča. Da, a ne mogu sjetiti da li je bila pitalica, mislim da je Trojicki bio. Da je Trojicki bio? Da, a Monfils je bio samo u klubu. A, dobro. Hoćete u Čile da idete, sad kad si pomenuo Trojicku? Pa ako će Teniski savez da nas mora. Teniski savez voljan, mi hoćemo, vrati. Da, Teniski savez, ne znam da si vidio, objavili su, bila je ova skupština sada. Vidio sam. I objavili su sliku na kojoj se vidi balans financijski. Dobro. Ali mislim nije objavljen balans, nego slika na kojoj je, nisu slikali balans,
nego su slikali, ja bio slika Igrom tebe, slučaja a si ovdje se slučajno zapala. O, u crveno je sve, brate, otišlo, tako da nema šta da se skrije. I ako sam dobro video, pročitao likvidnost Teniskog saveza Srbije je malo manje od 100.000 € u ovom trenutku, u dinarima i u evrima zajedno. I to će sve na Čile da ode. Ali ja bukvalno, sad da me, mislim, dobro, aj malo više, ali ne znam da li bi im celo reketiranje prodao za 100.000 € kamoli ne znam. Stvarno? Pa dobro, bih, ali... Čekaj, koliko mi onda možemo više nego da tapnemo? Ne, bih, ali preko 150.000 pratilaca na svim društvenim mrežama. Dobro, respekt. Nije malo. Vi se tim instaćima baš bavite, i Pa imate tu dosta. Pa mi u smo podcast imali bi čime da se bavimo, jer kao razvijeno to. Prodao bi za 100.000. Nije prioritet. Ako neko hoće. Ako neko hoće, prodat ću za 100.000. Imamo mi nešto, sad javite se. Napravit ću neki paket zajednički, da dobijete oba. Ali zadržavamo kontrolni paket akcije, je li to? Da, tako je. Moramo da razmišljamo na taj način. Ali koja je realno smešna cifra od 100.000 €? Mislim, šta ti možeš ti parama da uradiš? Mislim, na tom nivou, da, meni je to... Ne, meni bi to Ne, bilo... u Srbiji je to life changing, bukvalno. Da. Za pojedinca. Kupiš garsonjeru na konjarniku, brate. Ni 100.000 više nije što je nekad bilo. Da. Ali da za jedan savez, mislim, šta ti možeš da organizuješ, što ti ne možeš tim parama da isfinansiraš karijeru jednog perspektivnog juniora koji kao ide... Da. Tebi treba toliko para, da kažeš. Što je smešno. To su veliki, pa vidi, tebi jednu 150.000 za dobru profi sezonu treba. Treneri, putovanja, žice. Znaš koliko je, Federer je negde isto objavio, godišnje trošio, naravno, to su pokrivali drugi, godišnje trošio od 17 do 20.000 $, na španovanje samo. Znam što je. Tako da, okej, putuje on biznis klasom, ali sigurno nije putovao dok nije postao to što jeste. Da. Treba ti oko 100 i kusur hiljada da zatvoriš sezonu, da budeš na nuli. Da. Za jednu, kada kažemo, ako si top 300, onda ti treba manje. Ako si top 400, 500. Okej, ali i oni troše značajno, znaš, mislim, za top 100... Ako je neki ko se vraća u top 100, njemu on se ponaša kao da je top 100. Ali vidi, ako si top 100, to znači da si u slemovima, to znači da si 40.000 uzeo u prvom kolu da pukneš. I onda si to zatvorio. Pa čak, ajde, kao porezi, vamo, znaš, ajde, kao nek ti neto ostane toliko. To, 34 sam ostane. Da, sad su prize money sumanuti. Jednostavno, to moraš samo da bi zatvorio sezonu. Da. Pa jest? Pa da, sad je... Ne, zato što mi vidimo kao, znaš, kao zaradio u karijeri 2,5 miliona. A koliko je potrošio u karijeri? Za tih 20 godina, maltretiranje. Jeste. Pa tenis je najgori sport po tome, jer ti kao uzmeš, imaš poreze i u NBA-u, na primjer, i sad ti vidiš platu 50 miliona godišnje, ogromna cifra, ode na porez, ostane ti 30 od 50 recimo, ali tebi je sve ostalo plaćano. Ti ne moraš, mislim, hoćeš, ali ne moraš ni na hranu da trošiš. Ne moraš ni na što da trošiš pare, tebi to sve, ovdje plati trenera, plati opremu, plati španovanje. Sad će opet oni da kažu, jadni ti teniseri, eto, baš se muče, znaš, i to baš im je teško u životu, kako je onim u Aleksinačkom rudniku, znači, ostalo. Okej, ali velika su odricanja, stvarno, i cifre su sumanute. Znaš, tako da potpuno si u pravu, ti ako igraš, klub ti plaća putovanja, ideš na gostovanja, imaš stan, imaš kola, imaš ne znam nija šta. Znaš, okej, sitnici su to, ali u krajnjoj cifri se nagubi. Za mnogo toga ti ne moraš da misliš, ne moraš da brineš ništa. A fizio, boli me malo noga, ajde masaža, to je sve klub. Jel' tako? Počeo od tih banalnih stvari preko svega ostalo. Tako da, stoji to što pričaš, apsolutno. Sad čak ni pripreme ne možeš da uradiš u Beogradu. Evo sad za Australiju. Ko se sprema u Beogradu? U Dubaju su svi. Ne znam da se zvali nekog našeg da dođe u podcast u ovo vreme, niko nije tu, ne možeš zoveš ljudi. Da. Zove Ducija pre neki dan, rekao, mačko, desi. Šalje lokaciju. 15.000 kilometara dalje, on je već u Australiji. Da, otišao pred 2 nedelje, pa znam. Da, jedino je Džumi bio tu, pa je došao kod nas i kod vas. Samo kod nas moramo malo da... Ono je bilo ludilo. Vidjeli on. I to se nama se namestilo, pošto smo mi dogovorili s njim, ne znam, nedelju dana pre, i bio je kod vas, to je kod Viška, kad u ponedeljak, i kod nas je bio dogovorio u četvrtak. I tamo se namestilo da kod nas onda objasnio šta se tačno desilo sa Viškom i sa doping kontrolom. Kooperacija. Da, otprilike. 2026. godina, šta očekujemo? Daj mi jedan hot take. 26. Mislim da neće biti na ovom nivou Sinner i Alcaraz. Možda je to onako i preambiciozno moje razmišljanje, ali mislim da u nekom trenutku moraju da popuste.
Zato je važno gde im je sredina igre, gde im je prosjek. Jer u redu, ovo je bilo Novakova 2011-15. To su takve sezone sad ova dvojica imali. Da. Sad, po svim pravilima fizike mora da se desi opadanje u formi i mislim da će to obeležiti 26. da se možda stvarno neko još onako umeša u najozbiljniju borbu za velike trofeje. To je ono što mislim da će se dešavati. Ne očekujem ništa od ove mid-gen sada već srednje generacije. Ne znam, Tsitsipas, eto i on kuburi šta će, neće, Medvedev, Zverev, Rubljov. Znaš, to je sve plejada igrača od kojih se očekivalo stvarno mnogo da dominiraju. Međutim, ništa. Da li su oni bili u senci velike trojke, Novaka posle koje je nastavio da igra ili ne, ili su, ne znam, izgoreli u svojim nekim očekivanjima. Kombinacija svega, ja mislim. Tako je, svega je tu bilo, mada i specifično su karakterni bili. Drugačiji su od ovih novih, drugačiji su od ovih što su bili pre. Nekako su ne znam nija, pre ljuti bili, znaš, stalno su bili nešto u nekoj nervozi. I među sobom i ovako na terenu, u redu, super su to rezultati, Medvedev je prvi na svetu i Grand Slam šampion, ali možda to nije taj potencijal koji je trebalo da ostvari. Tako da u 26. u muškom tenisu očekujem stvarno da bude jako, jako zanimljivo. Kao što je bilo ove godine u ženskom tenisu, jer smo imali i Igu, i Sabalenku, i Rybakinu koja se vratila i svašta nešto je tu bilo interesantno. Madison Keys, Pegula, Collins, stvarno plejada onako teniserki koje su, pa evo Aleksandra Krunić igrala finale Roland Garrosa u Dublu na kraju krajeva, završila na ovom Mastersu krajnjem. Doduše kao alternativa, ali sasvim svejedno. Znaš, tako da biće, čini mi se u muškom tenisu kao u ženskom ove sezone sa dosta različitih pobednika, ali opet favoriti su onako već se izdvojili. Znaš, sad nemamo mi naravno sad pasulj da bacimo ili neku plećku da pogledamo šta će da bude. Mi smo manuli koliko puta do sada u svim mogućim prognozama i nemogućim, ali morat ćemo da zapamtimo one što smo pogodili. I onda pričamo, eto, sam ti rekao. Da, hvala Bogu što to je radio. Šta, a ne sećam se, pa ne, nisam ja to nikad rekao. A šta sam rekao? Ne sećaš ovoga? Eto, daš, tako da sad iz ove pozicije mislim da će biti stvarno onako bombastična sezona, ovako po najavi, gledamo kako se svi pripremaju, kako treniraju i Novak je sad uzeo ovog Kovača. On je čovek koji je zapravo za optimizaciju sportskog treninga. Dakle, da sa što manje potrošnje napraviš što bolji efekt. To je ono što je poenta priče, što Novaku sada i treba, da se ne povredi na pripremama, nego da može da onako zna da kako što jače da odradi taj deo, a da ne ode, da se ne otera preko limita, koji su sada onako vrlo izraženi, čini mi se. Jel ti se sviđa koliko znamo i na osnovu informacije iz prethodne godine i sada, Novak je malo ranije ušao u pripreme, u poređenju sa prethodne 2 godine, recimo. A ste videli gde je išao, svi išao, ne znam, obično išao Formula 1, Finska, za 7 dana, oput obrnuo zemljenu kuglu. Gde je sve išao, nemam pojma, neka Skandinavija. Kopenhagen, Milano, šta je još bilo? Bilo je još jedna lokacija, sigurno. U 7 dana je bio u 4 grada. Ludilo neko, da. Ali posle krenuo je u Atini već, pa Dubaji, priprema se, deluje mi kao da je ozbiljnije shvatio i sami pričao da nije baš, mislim, nije tim rečima, ali da nije najozbiljnije shvatio pripreme prethodne 2 godine za Australiju, da je sada poprilično ozbiljno shvatio ove pripreme kao što ih je shvatao pre 10 plus godina. A da, možda i on probao malo da uhvati krivinu. Daleko od toga da fali motiv i želja. Dakle, ne bi bio tu da nije tako. Ali shvatio je šta mu je falilo prethodne 2 sezone i sada je to rešio da otkloni. A svestan je da ne može baš da zapne kao što je zapinjao 21. druge. Eto, u samu razmaku od 2-3 godine, znaš, već je telo odreagovalo. Naprosto je to tako, to je onako anatomija, fiziologija, ne možeš ti protiv toga, protiv prirode. A opet sa druge strane igra Adelaide. To je već samo po sebi pokazatelj. U redu, bili su oni ATP kupovi, United kupovi, ono šta je Jura. Pa sad, tu smo osvojili, znaš, ima to svoju neku draž, ne kažem da li je to sad poluizmišljena manifestacija
da zameni neke stvari i da bude direktna konkurencija Davis kupu i Fed kupu, odnosno Billie Jean King kupu, jel? Neki hibrid je tu stvoren, zašto ne znam, a da meni su ti turnirčići pred Australiju, od ne znam, Hobarta, Aucklanda, Brisbanea, Perta i tih čuda, Adelaida, jako interesantni, znaš, da, šta je sve bilo, nemam pojma. Sad to kad su spojili nije mi se dopalo, sad opet sa druge strane, možda to ima svoju draž, ali tu je Adelaide, priprema, tu će već vidjeti šta kako i u Australiju, sviđa mi se, ali dobro, pričali smo o tome, ne može sa ovom dvojicom pre polufinala, tako da je to onako samo po sebi dobar pokazatelj i stvar njegove ozbiljnosti da zaista sada nešto proba da drugačije odradi. I taj Adelaide koji prijavljuje u sedmici pre Australian Opena strašno liči na onu Ženevu koju prijavljuje pre Roland Garrosa. Tako je. I ako dozvolite, ne računajući Australian Open gde je dobio Alcaraza, na Roland Garrosu igrao realno najbolji tenis. Igrao je fenomenalan tenis do onog momenta, onog proklizavanja protiv ovoga. Koga je u polufinalu, koga je dobio? Sinner ga je dobio u polufinalu. Da. Ali vidiš, godinu pre toga je se maltretirao sa onim Serundolom, tako? Pa je tu već načeo koleno, pa onda nije mogao sledeći meč, zato kažem i treća i četvrta i 23. i 24. su vrlo onako simptomatični. Jeste. Mislim da je Ženeva bila iznuđeno rešenje. A Adelaide je sada planirano rešenje. To je, čini mi se, značajna razlika. Jeste. Mislim, čovjek je otkazao Rim i onda je igrao Ženevu, tako da jeste bilo dosta čudno, ali opet je igrao dobro na Roland Garrosu, tako da sad ja verujem da će on igrati vrhunski tenis na Australiji. Ma, to nema diskusije. Da će to biti treći, u najgorem slučaju treći najbolji tenis koji ćemo vidjeti u Australiji. A da li je njegovih 70% dovoljno to će... za ono što mi očekujemo, što on na kraju krajeva sam očekuje? Da, to ćemo vidjeti, da to ne možemo možda znamo. Pa dobro, ali iskreno bit će pod ogromnim pritiskom i Alcaraz i Sinner. Mislim, oni moraju da nastave tu gde su stali, a Sinner treći put da odbrani titulu. A taj čovjek nije čuo za pritisak. Dobro, polako. Ali... Ja ne znam šta njemu treba se desiti da bi... Znam, ali on je izašao iz onog doping skandala, jel te i to, odmah sa finalom u Rimu. Mora negde da padne. Razumem. Ali dobro, znaš, mislim, okej. I koga je testirao u Rimu? To jest, do Alcaraza niko. Da. Ali dobro, pa mislim, valjda je vreme i da imamo neke tu Felixa koji će da se probudi van dvorane. Recimo, sad je zdrav, sad opet igra jako lep tenis. Ja bi to najviše volao. Ne znam, čekam nekog Sebastijana Kordu koji igra fenomenalno, znaš. On bi mogao sa tim slisićima, uglićima, mrežicama, malo da ih izbaci iz ritma. Znaš, ali da ne bude jedan turnir u 3 mjeseca i da nestane. Da, kad stane, a Sinner kad stane na liniju, zauzme poziciju, kad pusti onu praćku, znaš, mislim, šta, ne možeš mu mnogo. Znači, moraš nešto da ga... To bi možda želeo i više nego trećeg njima dvojici, da ovi od 4. do 10. mesta, recimo, budu malo jači, da u kontinuitetu igraju dobro, da ne nestaju, da nemamo Menši kako igra, dobije Đokovića za svoju prvu master titulu i ne pojavi se više. Fali ti David Ferrer, fali ti Kenny Shikori, fali ti Del Potro, fali ti Berdi, fali ti Vavrinka, znaš, pa neko tu nedostaje. Čila, znaš, mislim, o čemu se radi? Jeste, to nam baš fali. Dođe neki Nalbandijan, brate, znaš. Da, jeste. Mislim, evo Muzetti koji u kontinuitetu može da igra nevjerovatan tenis, ali opet on igra, pa ne igra, pa ga ima, pa ga nema. Čekaj, sad ja vas da pitam, sportista godine u Italiji, Lorenzo Muzetti, nije Jannik Sinner? Apsolutno. Kako, brate? Čime, brate? Čime? Pa dobro, jasno je sve. Gazeta i taj ne voli taj prljav veš Sinnera i tako dalje, jer to je u izboru Gazete. I nije igra Davis Cup, to je njima, znaš, kako ne igraš Davis Cup, znaš što to liči. Ali zbog povrede. Pa, okej, on ima razloga, koji ima razloga, umoran sam. Da, jeste. Ali opet, ja mislim da je... Ima razloga da navodiš, ali ti kada pogledaš čovjek još do 2 Grand Slam titule, bio je prvi jedno vreme, završio kao drugi, da, mislim... Ja mislim da je imao nešto sa nečim ženom sa Gazete i da je ovo osveta urednika Gazete. Onako fin iz Tirola, znaš, sav smireni i skroman. Znaš kako je fina pa Severina, tako je isto za njega. To je sve krenulo 2 dana nakon što je on rekao da neće da igra Davis Cup.
Onda kreće gazeta da ga gazi i ima izjave šta se zapravo dešavalo u toku doping skandala. Evo, to su čekali da objave 6 mjeseci i tako dalje. Tako da to je neka lična vendeta, očigledno. Ljuti, bolje to nego da nikad nema ništa što je protiv nekoga. To da, to jest. A hoćete li da prognoziramo, kao što smo ja i ti radili? To sam sad teo, to će nam biti ili ove epizode. To će nam biti predviđenja za 2026. godinu u smislu samo sve što treba da kažeš je ko će da osvoji taj Grand Slam. Joj, to ozbiljno tretira svake godine pred novu godinu. Napišite predviđenja za 4 Grand Slema, šta, kako, zašto i onda to samo bude neka nešto. skine, pošaljimo I onda klikne kao, evo vidite link, šta ste rekli, nemate pojma, doviđenja. To sam ja radio u tekstovima za ove godine na Grand Slamu pred finale, da svako predvidi rezultat. Mislim da je jako malo bilo pogođenih. Prošle godine smo radili samo nas dvojica to. Mislim da smo uboli 2 do 4 osvojača od 8. Onda smo se na US Openu malo šalili, rekli smo da će da igraju Medjedović Rune finale. To se nije desilo. Pa pazi, super pokušaj. Da, za malo. Ok, znači ja ću reći Grand Slam i idemo 1, 2, 3. Jedno ime tražimo. Australian Open. Novak Đoković. Novak Đoković. Roland Garros. Carlos Alcaraz. Lorenzo Musetti. Carlos Alcaraz. Wimbledon. Novak Đoković. Carlos Alcaraz. Novak Đoković. Dosta smo mu dali. I US Open. To će da bude Stefanos Tsitsipas. Felix Auger, ali ja sim. Ja sam teo da kažem Felix. Ali ja malo ozbiljnije nego Ivan. Ne mogu sad da kažem Felix. Sad si mi uzeo pik. Pa nema, pa šta smo i Novaka smo svi rekli šta. Jannik Sinner. Morao Sinner uzme jedan Grand Slam. Dobro, to. Joj, mu ništa nismo dali. Hajde, evo ja mu dao sad US Open. Ja nisam. Dobro, eto. Dosta mu. Pojačao sam ja malo sa Tsitsipasom. Da bacim ravca. Da. Pa ovo je u ravni sa našim Runeom i Medjedovićem, ja mislim. Apsolutno. Ovo je prošle godine. Kad smo već kod Hamada, naši teniseri, se nadaš nečemu? Apsolutno. Da? Kecmanović top 20, brate. Koji put za redom? 3. sezona za redom. I ne odustajem, brate. Dobro, mislim, pazi, Miša ima potencijal za top 20 i nikad nije lakše bilo, mislim, lakše, ali... Da. Stvarno je otvoren je put jednom teniseru, kvalitetno dođe u top 20, ali on ne živi život kao neko ko bi... 4 do 6 kilograma ga deli od toga. Pa je, otprilike, da. Ali da. I to ne mislim na tenziju žica, brate. I na težinu kofera. Da. A ostatak, mislim, pre svega najveće nade su nam pored Miše, Hamad i Olga. Čekamo Lacija i Ducija da se vrate, ako uspeju, u taj neki... To će da bude baš onako napeto. Da, krvavo. Samo jedno pitanje. Ali vidi, s tim da, izvini, sad, mislim, što se tiče Miše. Miša je na Orange Bowlu Tsitsipasa dobio. On je Fritzova generacija, to su njegovi parnjaci. Da. I on apsolutno je pokazao, naravno, ta tranzicija iz juniorskog u seniorski tenis, svako ima neki svoj put sazrevanja, ali tu je 2 bolja rezultata, evo Del Ribič uzo i singli i dubl. I misliš, proigraće. Je li tako bilo, pred Miami? Da. Sjećaš se 2 puta druga nedelja Australian Opena, pa je one godine kad se s Alcarazom u Indian Wellsu pobio u četvrtfinale. Tako je. Ima tu nekih bljeskova i onda... Pa jeste. Taj deo koji ti kaže to je to i onda ne bude to. I tako stalno. Samo taj kontinuitet, to je ono što pričamo. Jedno je gde ti je najbolji tenis, ali to moraš da držiš. Jeste. I 2 sezone se gasi negde, možda ne posle Wimbledona odmah, ali od US Opena nadalje ne postoji. A njegove te dvorane, tih Stockholm i ostali su odlični uslovi, on tu voli da igra. Davis Cup kad smo igrali 23. on je tu igrao najbolji tenis protiv Italijana i protiv Britanaca, a onda ni tu ne pokaže. Mislim, ne znam, teško je možda, ja mislim, igraču koji je tako tu oko 50, ti si, ako si oko 50. mesta, ti si finansijski obezbeđen, ti si siguran na Grand Slamu, siguran na svim Mastersima. A hoćeš i malo da živiš. Možeš da živiš život tačno onako kako želiš, ne možeš baš možda da divljaš toliko, ali ima prostora za sve.
ne znam koliko bi svakome od nas i bilo koga drugog bilo lako naći tu motivaciju da napraviš dodatni set Dokle si odricanja. spreman da ideš. Znači, jer za 30 ili 20, to je, znači ti si ovde, ti moraš da se odrekneš ovoliko stvari. A tek još za 10. Pa da, Da malo li bi drugačije da se ljudi zamerali percipiraš. na isti način Miši što realno nije Pa ne spreman znam za to? zašto mu zameraju, meni je to vrlo čudno. Kada si ti 50 u svetu ili 100 u svetu, to znači da nešto što radiš u životu radiš jako dobro. To je taj paradoks. Da vidim, šta, nisi osvojio Grand Slam? Šta, polufinale Slema si igrao? Ti ne valjaš, ti si za penziju. Da. To je problem. Znaš, ajde budi u svom naselju u 50, u nečemu, u klikerima. Jeste. Znaš, to je ono što je generalno, čini mi se, problem. Tako da svaka čast i Duciju, Laciju i Viktoru i Fići i šta su sve napravili u karijerama, znaš, tako da... Apsolutno, da. To je za svaki respekt. Najviše naša želja da oni Da. uđu. Sad, Olga može da eksplodira. Znači sad, bukvalno da se sutra probudim i da bude vest Olga Danilović osvojila Australian Open i Olga Danilović prestala da igra tenis. Ne bih se iznenadio ni za jedno ni za drugo. Apsolutno. Jeste. Znaš, nevjerovatno. Ima grom u toj levoj ruci. Znači može spektakl da napravi. Jeste. I mentalno je, mislim, ima taj pobednički mentalitet. Sve. Samo kada je fokusiran na to. Tako je, tu sportsku drskost. Kaže, šta, ja ne mogu da kucam preko Sabonisa. Mogu. Da. To je isto ko rečo što je rekao za Olgu, ona je bomba, samo je pitanje da li će da uništi sebe ili rival. Da. Pa to je to. Znaš, mislim i nju si Da, pa sad nam je bio Deki Vraneš baš u prošloj epizodi koji je imao priliku da radi sa prvo ime 1 i sa Anom i sa Jelenom. I on je baš u Olgi pričao u fazonu kao, mislim, ok, top 30 koja je bila, top 32. Top 10, da, top 1, da. Znaš kao... Pa da, upravo to. I taj nivo koji ona imala kao juniorka, nevjerovatan nivo. I sad tenis koji može da odigra, nevjerovatan tenis. Ali fali taj kontinuitet. Da pričam sve vreme, onako provlači se ko light motiv. Kako je Viško to rekao? Viško je ovdje bio u nekoj 6. epizodi. Da, na početku, da. Da, imao jednu sjajnu rečenicu. Kontinuitet nije u mentalitetu jednog Srbina. Nikako. Nešto u tom fazonu je rekao, ali to je apsolutno tačno. A sad evo, pitanje. Pričali smo sad ko ima kakav život, top 50 ili top 5. U mentalitetu prosječnog Srbina, ko ima bolji život, Grigor Dimitrov ili Novak Đoković? Griša koji se pojavi u Kanu sa najboljim autom i najboljom ribom, pa ne bi Srbin telo bude Novak pored toga. To ti kažem. Jeste, po meni je najjače, mi imamo jednu kolegu kog viđamo svaki Wimbledon, koji je otišao da pita Grigora Dimitrieva koja je tajna za vođenje devojke. I to je bilo celo pitanje na konferenciji. Ništa drugo ga nije zanimalo. Pa brate, od majstora učiš, evo. Ja znam kako ti kažem. Ne, kad se kola pokvari, vodim kod majstora. Da, brate, kod koga ćeš, kod doktora lično. Izvini, možda me naučiš. To. Da, ali... A da, stvarno, ja ne znam prvi za sebe, koji super volio bi da osvojim Grand Slam i to sve, mnogo tu ima koraka pre toga. Ali kao čekaj, brate, imam pare, imam 50 i sam tu, poslije ću da otvorim neku akademiju ili da radim neki svoj nešto za tenis, šta god. Šta ja sad tu ima da ne jedem ništa što volim narednih 5 godina i da ne mogu, da mora da idem tada i to je taj mind setup. Da. Ja da sam vrhunski teniser, ja bi bio Michael Chang. Uzeo bi odmah, brate, na početku Grand Slam i zadovoljio bi se time i to je to. To si najavan. Nikad više do kraja života. A si najavan. Ne, nego kažem da sam na tom nivou, bukvalno, ja kapiram da bi ja rekao kao sebi, to je to, ja sam ispunio svoj cilj. Neću da jurim 5, 10... Ali mislim da te to vuče možda, znaš, u nekom momentu i onda te vozi dalje, jer pa ja mogu. I onda kad ti se otvori neka nova čakra, znaš, neki novi način razmišljanja, onda potpuno kreneš drugačije i ti da se ophodiš prema sebi, prema tim rezultatima i prema svemu ostalom. Znaš, mi gledamo iz našeg ugla celu tu priču, nismo bili u toj situaciji. Znaš, da shvatimo šta bi eventualno zaista odlučili da smo tu. Jer mi manje više sve gledamo kroz prizmu onoga što nam nedostaje, a to je pre svega novac. Na ovim prostorima onako hronično smo u problemu generalno sa tim. I onda, znaš, sad oni imaju par, ali čekaj, stani, šta taj život još podrazumeva? I gde su ti setovi odricanja? Sad ću hranu da prilagodim, sad ću spavanje da prilagodim, sad ću kondiciju da prilagodim, sad ću, ne znam, svašta nešto imaš ti da prilagodiš
i mnogo okolina oko tebe trpi, dragi ljudi, postaju taoci takvog tvog života. Da li to pristaju, ne pristaju na to, to su opet neki međuljudski odnosi dogovoreni ili jednostavno sami po sebi se podrazumevaju, ali to je jako nezgodno onako držati pod kontrolom. Jedna tema koju se nismo dotakli je Vision Go. Mi često dobijemo ovdje pitanja Vision Go ili reketiranja, da smo Vision Go za Temua, da smo Vision Go za siromašne itd. Ne shvatamo to lično, naravno. Pa dobro, zezaju se ljudi. Pa zezaju se ljudi, naravno, da, ali podcast koji ste vi počeli sada već pre nekih 5-6 godina? April 2020. Znači, da, u sred korone. Sa rukavicama smo radili i Da, vidio sam što neke epizode ranije, sam se prisjećao baš. Ali dobro, da nije bilo korone, možda ne bi došao ni Novak Đoković na kraju krajeva. Pa dobro, to je bio splet okolnosti, da. Ja sam otišao u avgustu mesecu u Kanadu i Ameriku na Masterse, znači Montreal, Cincinnati, US Open. I kad se tu nisam razveo, vjerojatno neću nikad. Dosta dugo turneja. Da, znači od početka avgusta do sredine septembra, znaš. Pa tako je nešto bilo, da, 3. avgusta recimo počeo Montreal, pa je bio Cincinnati posle toga, pa je bio onaj Winston-Salem, to smo iskoristili da se prebacimo do New Yorka i onda smo u New Yorku bili, ali to je to. Još su po 7 dana trajali turniri, hiljadarke. Da, to je bilo lepše vreme. I tu sam ja u stvari sa ovim kolegom sedeo, pričao šta kako, malo video i neke trendove zapadne kakvi su, šta se dešava. Tada je Joe Rogan bio onako baš u hajpu, što se kaže, u naponu, mada održao je on onako svoj prime dosta dugo. I mi smo znali da treba neku emisiju da pokrenemo posle Top tenisa koji smo radili 300 i kusur epizoda, ne znam koliko smo, 7-8 godina smo radili Top tenis. Znali smo da treba nešto da napravimo. Ja se vratio iz Amerike i Kanade i seo sa Viškom i čovekom iza kamere, ako ljudi znaju o kome se radi. I onda smo razgovarali šta kako, pričali smo i sa Srđanom Ercegom, u istom prostoru smo krenuli zajedno, on sa Lab 76, mi sa Vision Gom u aprilu, eto to od septembra do aprila, dok se to sve skuvalo, dok se onako uobličilo, dok je dobilo neku svoju formu i dok smo mi zapravo artikulisali šta hoćemo i na koji način. Trebalo je neko vreme i u aprilu smo krenuli tako da volimo da kažemo za sebe, opet bez neke naše skromnosti lažne, da smo prvi sportski podcast. Posle su krenuli svi ostali i kroz fudbal, kroz košarku i ja mislim da ima tržišta i da ima stvarno dosta prostora za tako nešto. I vraćam se opet na početak priče, ne, nismo konkurencija, mi smo na istom zadatku, mi smo na istom putu da približimo i tenis, ajde konkretno mi tenis i sport generalno gledaocima, to nam je naprosto posao da promovišemo neke fine vrednosti, neki zdrav način života, neki, pa i kroz zezanje i kroz raznorazne načine da približimo ljudima ono što se dešava i mimo mečeva koje sad više ni ne mogu da gledaju, da postoji i van terena nešto što se događa u tim na tim turnirima i takmičenjima. Ali sad opet mogu da se vratim na priču od malo časa što si ti pričao za kolegu iz Marke, za Španca, šta sve radi. U redu, nama je takva organizacija posla i vi ste videli na slemovima šta mi sve moramo. Znači moraš da budeš i tehničar, i kamerman, i satelidžija, i realizator, i producent, i organizator, i da radiš intervju, da radiš i komentare. Znači mi svi radimo po 7-8 poslova kada smo na slemovima. Gledaš Eurosport ili Sky Sport, dođe sa 40-50 ljudi, znaš. Ovo samo drži mikrofon, ovo samo malo šminka, ti dođeš sad kažeš dođi u 3, imaš zakazan intervju, Barbara Šet dođe, oni daje mikrofon, ona ispriča s tim, opa, ode ponovo na kafu. Kod nas toga nema, mislim, kod vas naravno, sve znate. A tenis je... Jesam poslao mail, nisam poslao mail, ili imam ovo, kad je ovo, aha, Juri, sad ja, ako se preklope mečevi, a ko će ovde, ko će tamo, nešto, ludilo. Najgori to je dosta do tenisa, jer ti kad gledaš i kad pričali smo milion puta i bili smo na nekim drugim sportovima, na tako većim događajima, tenis je crna pogibija.
Ti šta god da pratiš, ako ideš na evropsko prvenstvo, svetsko ili šta god, fudbal u košarci, ti tu imaš Srbiju, kao što ti ovdje imaš srpske predstavnike, ali ti tu imaš da pratiš, igra se na 2-3 dana, imaš trening, odradiš, napišeš tekst. Znaš, gotovo tu otprilike posle imaš dosta vremena za sebe. I ne bre na Grand Slamu, ja dođem tamo u 10 ujutru i odem kući nekada i posle ponoći, razumiješ, najgori dani su bili, kad je bilo na Roland Garrosu, vamo, jesi ti bio, 5 ujutru. Da. Tako nešto. To je bilo užas, da. I još neki turniri su bili takvi. I tako svaki dan, 2 nedelje. I onda uvatiš, znaš četvrtak od 6 do 10 i su ženska polufinala, tu uvatiš krivinu, znaš, to nema veze. I žensko finale subotom, ok, super, hoću ja da gledam, ali čekaj, brate, prvi put sam u životu u Njujorku ili nekom drugom gradu. Tu možeš da uvatiš krivinu, da. Jedini put od 2 puta da mogu da uvatim krivinu. Gledat ću highlights-e posle, gledat ću sutra muško finale, znaš, moraš da diraš, tako da stvarno je, i toga nema kad se prati košarka. Dobro, ima, znaš, nešto super donese sa sobom, nešto opet neka odricanja, ali to je opet ta zona komfora gde ćeš, šta ćeš i dokle spreman da ideš da bi bio tamo. Znaš, opet imali smo privilegiju da stvarno ispratimo sa lica mesta neverovatnu tenisku eru koja se dešavala nama pred očima, tu. Jeste, apsolutno. Znaš, to je sjajno. Ožedne osobe, evo ti moju čašu. Bukvalno ću tako krenuti, evo. Hvala. Si dehidrirao nešto, kore se ti napisaš? Dobro je krko pre snimanja. Ne, ti piješ, a ja žedni. Sad krenu pečenje, ruske salate, čuda, praznično, znaš, vidiš kako je? Ne, što je najveće, ja direktno sa smene ulazim ovde, tako da jedva čekam i da završimo da jedem. Ali moramo pitanje reketaša. Pitanje reketaša. Tako, da smo dotle stigli, ajde. Idemo na pitanje reketaša. Ima ih, ajde, pošto se ljudi opet žale, ja mislim da me neko zajebao. Žale se ljudi da ja čitam, pošto ja čitam pitanja tvoje reketaša, da ne znam ni ja koga zapostavljam, da namerno ne čitam pitanja. Jeste, sve to Luka radi namerno. Vama u inat, samo da vas nervira. I vređajte ga, uključite vređalicu. Otkriven sam, tako da ćemo ispuniti želju gledalcima ovog puta. Čitaj. Vozija, kaže, prvo da se dotaknemo toga. Marković Nikola 99 na Instagramu. Aha, Instagram. Pitanje za Luku. Može li više da ne uzima da čita pitanje reketaša? Kada će krenuti... U glavu. Da, ali pazi, ide nastavak sa tobom. Kada će krenuti da se ugleda na Ivana Govedaricu, koji u svom podcastu uvijek sve fanove ispoštuje i pročita sva pitanja. Iako znam da su i tebe sprdali da ne čitaš do kraja kao neka pitanja. I Viško i Sobi imaju... A vidi kad napišu rat i mir, znaš, bitno je da se izvuče poenta, mislim. To. Ne, ja sam tu potpuno na Lukinoj strani, nemojte bre zamerati čekove šta. Ja sam baš potrudim da pročitam sva pitanja moguća. Nekada sa Džumijem nismo imali vremena, naš moraš nešto. A dobro, ne, možeš naravno emisija je naš ide. Pa da, a nekada su pitanja koje smo već pričali, ja onda se trudim da pomenem ljude i da kažem hvala na pitanju, pa da. Kao fazonu sam uvijek kao, što nas jebeš? Pa što vi mene jebeš? Brate, moja emisija mogu. Na kraju krajeva. Ali to stvarno, on uvijek pročita sve, ali okej. I onda kao evo, i Viško i Sobi imaju sjajan odnos prema nama, uvijek nas sve ispoštuju. Luka zna samo da odgovara na pitanja može li Noksa do titule na Slemu i može li Hama do četvrtfinala Slema. To je sve što Luka zna. Nije baš dobro, nije baš uključio malo pojačao gledalac. Neko me zeza. Da, neko je ovdje baš Evo, Blogger of Tennis, drugu epizodu za redom, postavlja pitanje pozdrav legende. Da li će se Serena Williams zaista vratiti naredne godine? Mislim da neće. A što je ušlo u testing pool? Ušlo? Pa mislim, ona je rekla da neće. Ušla je u testing pool. Pa dobro. Ali to znači da to je testing pool isti sada za nju i za Novaka Đokovića i za Alcaraza i za ovoga. Ali zvezda u opadanju mora da napravi neku priču oko sebe. Znaš, treba držati visok nivo zarade priča. Jer njoj sad mogu da banu... Pa dobro, je sve kako je smršala fino, stesala se, sve komplet. Ali ima mnogo i kontraefekata nekih, brate, to sam čuo da je ludilo. Jel? Da, baš treba paziti s tim. Da, jeste. To je u stvari, koliko meni objasnio jedan drugar koji ima neke veze sa tim stvarima. Oni to šibaju ko pes bombonice. Da. Jer to zavara tvoje telo da mu kaže da nisi gladan, iako si gladan. I onda kao samo tako radi, ali u stvari... Šta i ti se ne svestiš, bukvalno nisi jeo 20 sati, na primjer. Pa nije baš to, ne ide baš do te mere. Pa to, dobro. Ali da, valjda kada prestaneš to da koristiš može... Pa dobro, autofagija neka, brate. Pa, otprilike, da ko ja sada samo iz drugih razloga. Da, ali mislim da je to Serena uradila što Ivan kaže da skrene pažnju na sebe,
A i ne bi me čudilo da napravi neki veteranski tur sad, Serena, Venus. Venus će da igra, da. Venus će da igra još nešto. Evo moja teorija, mislim nije moja, ali vidio sam je, sviđa mi se, da hoće da igra sa Venus oprošteni turnir Dublin US Open. To je moguće. Jer ti da bi igrao, ko ne znači, da biste igrali bilo koji turnir profesionalni, bilo koji nivo, vi morate da budete u tom testing poolu, morate da budete 6 meseci tu, a taj testing pool znači da mogu da dođu u ti zakazani termini, pričali smo to milion puta, da vas testiraju kad god i opet imate pravo na 2 minusa. Mariju su fazu na 4 noći za redom u 3 ujutru dolazili. Da, vidjeli smo što se Žumiju desilo. Kad je bio s Viškom, imali smo još mnogo primjera, imali smo ljudi koje, mislim da je Mikael Imer ili Elijas Imer, nije ni bitno. Pao poslednji i najskorije za 3... su oni vratili tenisu, ovi stari, ovi što je bio nadrendan. Nešto rekao, neću kao više ni da igram nešto. Pao zbog 3 minusa. Nije pozitivno, nego pao zbog 3 minusa. I ta kazna ide do koliko godina i po dana, mislim. Pa žališ se pa ti smanje, ali... Evo ti, Klostebol su našli ovoj curici što je 500 i neka. Dobila ban, ne znam koliki. Da. Čekaj, ali to je taj Klostebol, to je ista količina kao što ima Janik, samo ona nije imala skupe advokate. Pa da, nije se žalila u roku od sekunde, pa jeste, to je već. Da. Ta priča... Ne ponovilo se nikako. Da, dobro. Da. Kaže Filip Stanković, CTF, pozdrav za sve, radite odličan posao i samo tako nastavite. Rune izgleda kao neko ko bi mogao da se umeša sa Sinerom i Alcarazom ako sredi konce. Šta Ivan misli o tome, koliko je verovatno da se to desi? Igra fenomenalan tenis, ali mislim da tu postoje neke porodične patologije koje mora prvo da reši da bi mogao da igra onako kako može. Ne znam kakav je taj odnos sa majkom, kod Cicipa sa ocem. Ima ta priča da, ne znam, kad je, klinac bio tinejdžer Cicipas, da se nešto davio, Ćale ga izvuku iz talasa i onda su tu razvili neki sumanut odnos. Da. Nisam znao da tu priču. I onda, sad šta je priča, mislim da se roditelji, evo sad i na najnovijem primjeru Alcarazovom, mislim da se roditelji u jednom momentu previše počnu mešati i da to, ti budi roditelj. Ne možeš ti da budeš i agent, i trener, i menadžer, i ne znam nija šta. Ti budi bre, okej, ima veze tata s tenisom Cicipasov, ali ako si ga doveo do jednog momenta, ima veze i mama. Ali ona je sve vreme bila samo majka tu. Podrška i išla, ne znam nija, kuvala ručkove. Ali bukvalno ne preterujem. Dakle... A ona je veća teniserka od Apostolos. Tako je. Znači, budi ono što jeste zapravo tvoja funkcija. Mislim da kod Runea to nedostaje. Da se jasno distancira priča i da ona nema mnogo veze sa tenisom i dodirnih tačaka. Znači, budi podrška, ali ne u tom kontekstu da ti sada biraš trener. Kako klikne dete s trenerom, to je to, nema šta. Mislim, sada su vam dostupni svi high profile treneri, nema tu nikakvih problema. Samo hemija dobra da se napravi. Mislim da je majka tu najveća kočnica. Neka bude ona očigledno brižna i iz najbolje namere neke stvari radi, ali nešto tu meni škripi da bi Rune postigao svoj potpuni kapacitet. Lepo rečeno. Da, G večeras ima 2 dobra pitanja. Prvo pitanje za profesora Goa. Da li Noksa treba da promeni grip, a boga mi i hvat, i da li treba da doda još 15 grama na težinu? Da, ne može, on je olakšavao reket kad je imao problem sa laktom, kad je operisao, to je 17. kveri kad je bio Wimbledon, šta je posle bilo, tako, ni ne sjećam se više. I on je tu i olakšao reket i malo spustio tenziju i šta ja znam. Ja mislim da je on čak i pre toga, nisam siguran za ovo, dakle ovo uzmite s rezervom, igrao je sa hibridom španom, imao je luksilon imao je creva i poprečno i uzduž, posle prešao na luksilon i šta znam te neke opcije, tako da sve je uradio da rastereti ruku. Samim tim je olakšao reket. Evo i Sinerov reket nije previše težak pa ispaljuje kao i stopa. Tako da mislim da samo otežavanje reketa neće mnogo šta uticati, a sada se menja grif, apsolutno nema poente. Njegove lopte su idealne. Niti prespinuje, niti preravno odigrava, igra sa dobrom dubinom, dakle njemu samo fali malo kontinuitet. U kom smislu? Novak sada više ne može 10 relija da izdrži u tempu. Da. Znači može 5-6 relija i već počinje da kasni. Čim zakasni, malo na returnu, malo na backhandu, čim on to nije dovoljno ispred i on hvata lopte rano. I čim malo popusti i voli da igra sa brzinom koju zada protivnik. Da ne bude on taj koji diktira tempo. Dakle, čim malko zakasni, a to su bukvalno 100 delovi sekunde,
To se vidi, to nije toliko prodorna njegova lopta, nije toliko precizna njegova lopta i to koriste protivnici. Ova dvojica, ovo Aždaje su posebno njih dvojica. Pa jeste, kad je s Fricom igrao? Čekaj bre, sad je igrao s Fricom. Igrali su Six Kiss Slam, ako to misliš. Rijed egzibicija. I pre toga, ali eto tu. 5-6 strelija u poenu, u razmeni. US Openu ga dobio Novak u četvrtfinalu. 5-6 strelija i to je to. I na US Openu je bio Jeste. na pulsu jako visokom, znaš. To je ono što je problem. Nema to mnogo veze, čini se. I kad bi uzeo teže reke, to bi još više napravilo problem. Jer znaš, zglob, pa lakat, pa rame, to sve ima svoju priču. Opet i loptice. Priča se da li su teže, nisu teže, da li su teške, ovakve, onakve, kamen ili đule ili šta ti ja znam, da li očupave, pa ne idu kroz vazduh kako treba, to sve to su takve sile da ti izbija ruku, je kotane. Znaš. Ali večeras, nakon ovog pitanja, kaže, apsolutno nemam pojma šta sam pitao, čisto želim malo stručnog mišljenja od profe. Tako da, dosta jak plot twist. Nema, promeni grifa, to je gotovo, to se menja sa 10 godina ako treba. Sigurno imaju neki koji stvarno zanima to, tako da su dobili su objašnjenje. Imali smo mi jednom, ja sam se, fenomenalno mi je bilo, u Kraljevu na nekom Davis Cupu, idemo Viško i ja i u dvorani provali nas neko i kaže, razmišljao sam ja. Vi Novaku da prenesete forehand kad se namesti. Kaže, samo ovako nek okrene i nek igra slice. Da zbuni protivnik. Ali ne sa prednjom stranom. Aha, nego krene pa ga ovako pa ga... Da, kaže, ovako kad je spin, samo ovako neka saseče na dole slice, kaže, to je 100%. A ruku neka pokupi posle sa Sjajno. I pitanje za domaćine, da li može samo Luka da čita pitanje? Tako je, brate moj. Pravda za Luku. Svako dobro, da ne preteramo, kaže, za praznik i da smo zdravi kao Sabalenka. Stefan Nikolić, ovo smo se već dotakli, ali Miša Kecmanović konačno ulazi u top 20. Šta je on misli o tome? Apsolutno, ne dovode su pitanje. Ne moramo ni da argumentujemo uopšte, to je samo... Ne, ništa, to je aksijom. Da, to je aksijom, to znaš. Tako je. To čak nije hipoteza, nije. Tako je. Kao ja za Hamata što pričam za top 10. I vrlo realno. A da, mislim, ja stvarno i dalje mislim da je to realno. Pazi, malo samo još gibkost, ali dobro, on je tromije, znaš, generalno, ali kad stane, kad zauzme poziciju... On se povređivao se prošle godine dosta. Ali takav je način igranja tenisa njegov. Jeste, i onda ti moraš da, znaš kao, okej, i da nije da ne znam šta treba da uradiš, ali moraš da uradiš nešto da se ne bi povređivao. Jer to povređivanje, mislim, i Novak se povređivao, imao je probleme, pa ih je rešio. Pa rešavaju ih jedan po jedan, znaš. Tako je, ako je tebi teže da ih rešiš, da rešiš te probleme, i ako se lakše povređuješ, možda nije fair. Možda moraš više da radiš na tome. Ali ga, brate, tako je kako je, radi. Mislim, znaš, on čini se da često izgubi strpljenje, pa vidi onu backhand, vidi onu paralelu, pa ne može da odoli, znaš, pa mora da je dekne. A daješ jedno malo, još jednom tamo široko, raširi malo teren, pa onda tu paralelica, ne mora na liniju, ne mora volko od mreže. Jeste. Kaže Aleks Anđelić, da se nastavimo malo na tu priču, da li Govedarica misli isto kao i ja da sljedeće godine Carlos i Jannik zajedno neće uzeti preko 2 slema? Šta si ti prognozirao, Veš? Pa dobro, malo sam i ja pojačao, ali apsolutno mislim zajedno 2, mislim da će možda i cela 3, ali stvarno Novaku dajem 1.26, ne može da omane. Možda zato što ga baš toliko čekamo, znaš, kao onaj Paris što smo čekali. Pa kad je došao, znaš, onda je bila katarza rasterećenja, ono veliko, tako da ne znam, možda više navijački, ali pa uzeći. A koji gde mu daješ najviše šanse? Novaku? Da. Pa pazi, prošle godine, 25. sam mislio da je Wimbledon taj. Jer je preiskusan, predobro zna da igra na travi. Mnogo stvari govorilo da je tako. Ne troši se toliko, može malo i na foru, na krivinu nešto da napravi. Ali eto, vidiš, ispostavilo se da nije. Sada, kako stvari stoje, ajde, krenuju u pripreme, mislim da je Australija onako viđena. Znaš, njegov je teren, to je njegov turnir. 10 puta ga je. Ja imam dobro osjećaj za Australiju. Znaš, zato što ne idem i onda će... Možda će sada uzme. Možda se ložimo, ali stvarno, mislim da je to to. Isto. Kaže... Ali ova dvojica će pasti sigurno. Ne mogu ovaj nivo da drže, nema šanse. A pazi, uzet će minimum po 1, ja mislim. Pa eto, to su ta 2. Da, ali minimum.
Mislim, A ko će Alcaraza na Roland Garrosu dobije? Musi. Pa da. Pa, Dobro, Realno je, ali... na primjer, Musetti je dobar vidi. dark horse pick. sa Da. jednoručnim backhandom jako teško. Jeste. Ako jako je teško. Alcaraz na najboljem nivou. Pričali smo o loptama, pričali smo o svemu, to je... Musetti to sve mora da hvata u visini ramena. Koliko god blizu da stoji, koliko god da se trudi tu loptu. Ako ovaj odigra metar od osnovne, ti moraš da se povučeš nazad, ti moraš to da hvataš u visini ramena. Ti sa jednoručnim backhandom u visini ramena možda vučeš neke slajseve, ali tu si ranjiv. Na prvi ćeš stići, na drugi već malo kasniješ, na treći te nema. Točno. Da. Kaže Lazar Živanović, kada će gosti biti Baki Pralica, Voja Veličković i Aleksandar Berić? Da li ste ih zvali? Zašto nikog sa sport kluba niste zvali sem Viška? Zašto Ivana niste ranije zvali? Mi od prve epizode pitamo kada će Ivan Govedarica biti gost. A jesu, zvali su me, ali nismo mogli da se ukombinujemo stvarno i od količine prenosa i Nismo svega. stigli pare da zaista skupimo je dovoljno, bilo- Ivan ima pozvano šampirans fee, tako da... A ispod stola, ono što se da, dok da. smo skupili, Ne, ali ozbiljno, pa pričamo mesecima već o tome. Ma ne, Kad si mi ja, ti da. zvao i... da, zanimljivo je od tih ljudi, Bakija Pralicu smo zvali, ali mi nije odgovorio na jednu od nekoliko poruka, nije jedan od nekoliko Bakiju poziva. nemoguće. Šokiran si. Baš čudno za Bakija. Tako da pozvanje. S tim da pazi, sad je zimska sezona, znači do aprila ne očekujte Bakija, Da, pa brate. ne znam kada sam ih zvao, možda pre nekih 6 mjeseci. Pa tako nešto. Bilo je dosta već. Da. A on ima sad časova, ono po 8-10 sati bude na terenu, znaš, on u 6-7 kad siđe s terena, on isceđe, nije ni za šta. Jeste. Tako da i mi se bukvalno jako retko sad nađemo i kafu da popijemo, Da, ono, se da. ispričamo, znaš. Ne osuđujem, ja samo konstatujem. Pa ne, ja da, kažem da, ali- znaš, taj razlog sigurno, znači, Ma da, jedino da. plan, nema tu Ali šta. da, i isto ću da kažem kao što će Baki Pralica dođe kod vas i Voja će da dođe kod vas, mi pozovemo Stanojela, Bečegu i tako dalje. Pa dobro, Nećemo pa sve da. uvijek iste ljude da zovemo svuda. Pa i Mislim, to. ja nemam ništa protiv, ja bih hteo sa svakim od njih Osim da Džumija, napravimo... Jeste. Da napravimo emisiju, ali to ne znači da mi imamo nešto protiv sport kluba, jer si ti tek drugi čovjek sa sport kluba koji je bio ovdje. Pa nije treći. Bio, šta, Ozmo. A Ozmo nije bio, Ozmo je bio, I da, zamisli bravo. neko ko dođe i gleda više Ozme gol. na portalu, nema veze, to se ne računa. Zamisli neko ko gleda više gol i sad tu gleda Ozma i onda dođe i gleda reketiranje i opet vidi Ozma. Pa taj će da ugasi TV, neće tenis gledati više u životu. Burazeru, taj će da Slušaj. ima noćne more, a ne da neće tenis da gleda. Jest. I nikad neću da naučim zato što je na nemačkom, ali ajde neka bude Ich nicht verstehen. Strajholz, Schat, Schlemmer. I taj vas zeza. Kaže, pitanje za svu trojicu, ko vam je drugi najomiljeniji srpski sportista ikad? Znamo svi ko je broj 1. Drugi najomiljeniji sportista. Da. Nemam pojma. Ja znam odmah na Keca koji mi je najomiljeniji, a ne drugi najomiljeniji. Bodirog. Apsolutno. Ja sam Apsolutno, odrastao da. baš uz Bodirogu i dalje Bodiroga, sam uz to možda što tu radi. kao Stojaković, ali Bodiroga mi je bez premca, apsolutno. Bodibon. Znaš, mislim, od 95. pa nadalje, znaš, i Atine, to nema diskusije. Da, To. ne znam baš. Ja sam Vidića, na primjer, baš voleo. Da, dobro. On mi pao na pamet, ali ne znam da bi mogu da kažem neki drugi. A Bodiroga možda zbog toga što je za repku napravio mnogo više, je, znaš, zbog ali toga. Vidić nije realno nije imao šansu, znaš, Pa, šta, da. mislim, kako će. Da. Ali kapitan Manchestera, znaš, to je. Ali je Nije zezanje, promašio je. penal protiv Slovenije. Dobro. A, dobro, Ajde, brate, sad je. Jeste, ali da. Ali dobro pitanje. I da, sam je. traži greške, brate. Da. Da. Bodiroga, definitivno, da. Da li se Ivan seća kad ga je Novak pitao zašto se podcast ne zove Wish and Gov? Ja sam se pokidao te glupe fore. Ne sjećam se. Višen gov. A bilo je u jednom momentu da smo se mi zezali da je Baki još tu, pošto je on 19. otišao sa sport kluba da bude coach, da je Baki ostao, zvali bi se Bagovi. Ima smisla. Što ima logike. Skroz, ali ne sjećam se kad je Nole to pitao. Da, pa je. Moguće da nije. Nego. Ali dobro. Ne znam. To mora se izvrti ta epizoda sad. Pa da. A ko se ne mrzi? Da. Da. Kaže Dragan Bošćarević, šta očekuje od naših tenisirki u 2026. I da neće možda SK da se vrati kao kanal, bilo bi super. Možda hoće. A tenisirke? Tenisirke od Olge stvarno očekuju mnogo, znaš. Ko za Mišu, top 20, top 10, brate, odmah. To. Znaš,
Šta znam, Alex Krunić, super mi se sviđa kako pegla ove dublove. Tu se baš onako pronašla. Meni je bila ona fenomenalna 2014. ako se sećate, kad je prošla kvale za US Open. Pa je dobila usput i Madison Keys, pa je na Ashu igrala 3 seta ili na Grand Standu, Keys je dobila na Grand Standu onom starom. Da. A dok se nisu Armstrong i Grand Stand razdvojili pre par godina, dakle to je 2014. da je pre 10-11 godina. I onda je od Azarenke izgubila u 3 seta. I mislim da je čak na početku trećeg imali neke break lopte da ode gemu napred. Tako da mi se mnogo dopada što je sada prešaltovala se na dubol i što to ide sjajno. Nina vidim da trenira ponovo. Isto odlično. Ivana je najavila nešto da bi mogla da se vrati, a sad Lola, Luna, Teodora, to ide onako kucnem u drvo. Zaista sve kako treba i to će da bude isto fantazija za ženski srpski tenis inače. Da. Pa da. Znaš, baš očekujem sada fin proboj onako očekujem. U boljem stanju nego muški, u tom smislu nekog zaloga za budućnost. Realno jeste dobro, ali vidiš imamo Ogija Milića, on je bio sad u Džedi. Ogi bi mogao da onako skrene pažnju na sebe. Ne znam sad u kom pa da, vidjet ću sledeće sezone. U kojoj magnitudi, ali definitivno naš leva ruka. Onako polako napreduje lepo, vidjet ćemo da će doći do onog trenutka kada će stati i vidjet ćemo da je to njegov limit ili će nastaviti da napreduje sad. Da, dobro, to sad dosta zaista naš on izrasto, sad još ne slušaju ruke, noge, polako. Da. Ajmo još par pitanja da prođemo. Mr. Johnny, kako mišljenje ima Ivan o Hubertu Hurkaču? Da li je mogao više da postigne na turu i da li ima prostora za napredak? Odlično mišljenje imamo o Hurkaču, on je jedan od najfinijih igrača na turu, izuzetno vaspitan, onako baš maniri iz kuće što se kaže. Baš je super tip, ali mislim da je on sa tim svojim malo krućom posturom i generalno načinom igranja tenisa, to je to. I super je to karijera. Ali sad gde bi mogao da napreduje, mislim da nema tu mnogo još prostora. On je izvukao maksimum iz svog tela. Da. Da, on ne znam da je vezao mjesec dana prošle sezone. Pa to, da. Ali dobro, i njemu treba da se otvori isto jedno malo više, na primjer na nekom Wimbledonu, gde da nije natrčao uvek na nova kao ono. Da, ali vidiš sad... Ne kažem da osvoji, ali... To je jako zanimljivo, uvek čekamo da se nešto otvori. Jednostavno, takav je tenis, ne možeš da se osloniš samo na sebe. Moraš malo da računaš i na loši dan protivnika. Ponekad. Pa evo Džumi, što nam je rekao, podatak gde smo ga i on gledali čudno. Džumi nikad nije igrao drugu nedelju Grand Slema. To ti kažem. Bukvalno mnogo gorih igrača od njega znamo, koji su igrali... Igračina. Da. Da, jeste. Što kažeš, okej, da kažeš ono, nije koji je 30 i neki, ja mislim, najbolje ima tu argumenta. 32 mislim da bude bilo, da. Ali koji sve igrači su igrali drugu nedelju, ono... Da. Da ne kažem kese, ali igrači koji su igrali možda jednom slučajno. Otvorilo se da igraju u treću četvrtu kolu sa kvalifikantom, jer ko zna šta se desilo u tom delu i kao... A vidi, ako ćemo realno, bilo je nekih mečeva pre toga, ali pogledaj ti sada trojicu Novakovih protivnika na Wimbledonu. Berrettini, Kyrgios i Anderson. Da. To. Pre Andersona je dobio Nadala, 10-8 u petom setu u polufinalu. Kad su Andersoni izne, čini mi se igrali oni sumanuti peti set, 20, nešto 20, 26-24 recimo. Kad su sljedeće godine su smanjili, limitirali na 12. Tako je. Tako da mora da se i poklopi, ali neke stvari moraš i ti sam da zaslužiš. Jeste, ima svega. Ti moraš da uzmeš kad ti se otvori, da. Aleksa Bugićević kaže, pitanje za Ivana, šta misli o kalendaru turnira za sljedeću sezonu? Koja bi nova država trebalo da dobije ATP turnir u budućnosti i šta misli, da li bi Mastersi trebali ponovo da traju jednu nedelju? Mislim da Mastersi treba da traju jednu nedelju. Saudi Arabija će uzeti tu hiljadarku, koja je 27. 28. to je već dogovoreno. 28. mislim. 28. Sad koja bi država trebalo da uzme još Srbije. Po koji teniski turnir? Pa dobro, to vidiš. Imamo ovo podno Akropolja. Da.
Srbija 2. Da, to ne zavisi od nas. Da, nažalost. Da. Terminolog 1 kaže nešto duže pitanje. Pozdrav ljudi, šta mislite kako će rastanak sa Ferrerom uticati na Alcaraza? S akcentom na Australian Open, s obzirom na to da mu je to jedini slam koji mu fali, a Ferrero je bio veliki deo njegove ličnosti, jedna izuzetno jaka leđa kada govorimo igrački. Mislim da pitanje nije kako, već u kolikoj meri će to loše uticati na njega i njegovu igru. Koje je vaše mišljenje? I ako mogu da budem bezobrazan, da pitam šta mislite u nekim idealnim uslovima, bez povrede i u dobroj formi, da li Dimitrov može do nekog većeg naslova ove sezone ili čak Grand Slema? Wimbledon, vidjeli smo da je tu briljirao ove sezone. I onda je otišlo sve do đavola. Tako da. I onda on je bizar potpuni. Griša imao šansu kada je igrao sumanuto polufinale sa Federerom, 17. 17. Ne, nije sa Nadalom igrao. Sa Nadalom, ne, Federer. Roger je 17. dobio Nadala u finalu, je li tako? Da. A mislim da su u polufinalu su dobili njega i Čilića Federera. Je li tako nešto bilo? I 18. u svakom slučaju tu igrao najbolji svoj tenis. I pa 17. Gofana Dimitrov dobio u Londonu. Bio treći na svetu. Tako je. Tu kad nije odradio šta je trebalo. Ali vidi, Dimitrov ima usud. Prvo, što je takav tip kakav je, karakterno, naravno nema tu neke kritike. Jednostavno prihvatiš te neke činjenice i druga stvar, on je stalno bio u nečiji senci. Prvo je bio baby Federer, jer je stilom igre neodoljivo podsjeća na Rodgera. Pa je onda bio dečko Marije Šarapove. Nikad on nije bio, i McEnroe je to sjajno definisao jednom kada je rekao sada ćemo da vidimo da li će on da bude Grigor prvi ili Rodger drugi. I tako je tako ispalo. Stalno je bio u nečoj senci. Nikako se nije izborio da stvarno bude Dimitrov. Da. Ali evo ga mali Ivan Ivanov iz Bugarske, što je uzeo sve što je moglo u juniorskom tenisu. Možda bude opasan. Najveći balkanski potencijal. Eto, neki Ivanov će da dođe da ovu dvojicu polupa, znaš. Na primjer. Moguće. Recimo. A će on biti Ivan Ivanov ili će biti Baby Dimitrov? Pa da, znaš, tako da sve to mora da se poklopi, vrlo interesantno. Ima zanimljivih klinaca, ako gledamo i Ivana Ivanova i Rafaela Jodara i ovog Pagonisa sada što dolazi. Da, koliko ima 16 godina Pagonis Rafael. 14, mlađi, da. A ovaj mali Jodar je dobar, mislim ovaj Blank, Darwin Blank o kojem se pričalo. A dobro, to je fina predispozicija, ali da, ali njega već ga nema nešto. Pa da, evo pogledaj ko je sve osvajao juniorske slemove pa ih nema nigde na turu. Pa Alexander Bloks koji je igrao sada finale Jedde, osvajao juniorske slemove, bio je mislim prvi, pa ga nešto nema, sada već koliko, 20 godina, ali evo sad je opet odigrao vrhunski turnir u Jeddi. Da ne pričamo o nekim Čungovima, Nakašimama. Da. Pa da, jes. Mili Poljičak. Da, Mili Poljičak, na primjer, osvojio juniorski Wimbledon, trenirao tamo sa Đokovićem, ali mu je bilo lepše da liže sladoled i juri na rivi. A dobro, pa okej. Ali i to je okej. Ti si odložio telefon, ali imamo na YouTube-u par pitanja i da završavamo. Svuda, kakva ste digitalna platforma. Dajemo ljudima širinu. Ima nekoliko pitanja. Jer nikad ne zovemo ljude sa sport kluba, pa sad kad zovemo da pitaju. Danijela Ćeranić, čini mi se, pita da li ti je i dalje omiljena serija Emily in Paris? Pa to Viško malo zeza, zapravo šta je i o čemu se radi. Ja ne volim da stvarno ubijam glavu u nekom vremenu razbibrige nekim teškim temama. Znači kad pustim nešto stvarno hoću da se relaksiram tih, ne znam, pola sata koliko traje epizoda ili ako pustim neki film 2 sata. Znači jednostavno prezasićen mi je nervni sistem koji kakvim budalaštinama okolo i Viško, tu si zezam odatle i krenula za Frkancija. Brate, ne mogu da gledam Damera, bre. Da. Znaš, mislim, ne vredi, znaš, naprosto ne želim sebi to da radim. Tim stvarima si okružen svakodnevno. Pa dobro, ne baš tih, Bogu hvala, ali znaš, onako tenzija je prevelika i jednostavno hoću sebi da dam ma ništa, uopšte neću da se ugljim, gledam otpisane, brate, znaš. Znam kako će se završiti, onda smo pobedili i to je to, znaš. Nije problem. O tome se radi. Okej, uz šalu... A jesi stvarno gledao Emily in Paris ili? Ne, stvarno sam gledao, brate. Jedan deo dok me nije smorilo. Posle kad me smorilo, ne znam šta je posle bilo, malo su zakomplikovali, pa se... Imao sam ja takve neke serije koje sam volao da gledam, koje su isto... Znaš šta, evo preporuka, gledam Ruki, super neka priča o policajcima u Los Angelesu. Sa onim glavnim, što je bio glavni glumac u Kesslu, što je bio Kessel. Jel on? Nije to taj tip. Liči, ali nije to taj tip. Jeste.
Onaj što je Ruki. Da, ali nije to taj tip. Bar ja mislim da Ma nije. jeste, ti su Nathan Fillion, tako nešto zove. Pa, da, ali Znači, on je ovo je Kessel Stanka. bio, brat. Da, on je Zezaš. bio sa onom našom, kako se Nemam zove, pojma. Stanka Jeste u, da. Katić, Da, koja je da, bila... da, viš, nisam imao pojma. Eto. Pa, dobro, super. To je taj. I Buki. Isto, Buki, produkcija Charlie Sheen, brate. Znači imaš Ja, malog da. Talijana i imaš bivšu NFL zvezdu koji je u problemima, koji tako idu, organizuju klađenje po Kaliforniji da je zabranjeno. I jednom od mušterija im je Charlie Sheen, brate, znaš, koji im daje neku bundu za dug i nešto, ludilo, brate. Da. I gledajte Pluribus ako niste gledali. Nisam. To je baš To sam čuo da je vrlo... nikom nije jasno šta se dešava i dosta se teorija razvija. Pa blesava je Da, serija. uzeo sam, ajde sad serije mimo toga, uzeo sam Dragojećev Like da pročitam. Aha. Onako, izvrgavanje ruglu najstrašnije loše strane društvenih mreža i tog influence posla, jel? Kojim se mnogi bave na pogrešan način, tako da je tu baš onako ogolio do koske šta se dešava. Ne ovo gde se stvarno promoviše sport i ne znam ni ja šta, naravno, zavisi zašto ćeš da koristiš taj javni prostor koji je sada dat svima, manje više, ali preporuka za knjigu. Idemo dalje, Dalibor Aleksić pita da li Novak može da osvoji Grand Slam, o tome smo pričali. Da. To smo već podrobno analizirali. Neko sa nekim čudnim nikom, neki brojevi slova pita koje su najbolje teniske loptice za šljaku i zašto? Zamolio bih vas da sa Ivanom napravite selekciju kvalitetnih loptica, pozdrav za sve u studiju Živo tenis. Koje loptice najviše voliš? Najviše volim da igram sa Dunlop loptom. Vidim da sada ima i raznoraznih drugih koje se koriste. Najviše sam mrzeo da igram sa Tretorn loptom, koja je bila kao kamen, čak i punjena nekom penom, dakle nisu bile pod vakumom, nego neka pena bila u njima. Za šljaku pa nema šta, evo šta vi ovdje imate. Recimo Technifiber je dobra lopta dok traje. Prvih nekoliko gemova je fina, dobar osjećaj i sve, ali se raščupavi, uspori, šta ja znam, pa Fort lopta, ona je malo teža, za šljaku je skroz okej. Wilson je za, šta ja znam, Wilson lopta, ajde sad generalizujem, ima i tu detalja, ona brzo ćelavi i ubrza. I onda, znaš, na betonu to počne da ide kao đule, ko metak. Za šljaku u svakom slučaju Dunlop neka varijanta. Dunlopa. Da. Jeste vidjeli Dunlop? Recimo, ali nije, recimo na šta je, meni se isto sviđa i Onyx lopta. Soderling ne toliko, ali je dosta izdržljiva. Vidim da vole treneri u korpu da je stave jer traje stvarno dugo. Šta je još fino onako za osjećaj? Dosta si nabrao. Da. Pa ne znam, sad mi ne pada, znaš kako, ja isto dosta retko u posljednje vreme odigram. I onda ni ne mogu da, znaš, sad neke nove žice vidim, probam, znaš, neki novi reket uzmem, nešto, znaš, jednostavno nisam toliko na terenu da bih sad mogao toliko detaljno o tome da govorim. Da, ali, na primjer, evo, prošle godine su igrači pričali da je praktično Dunlop imao najbolje loptice kao na turu, a onda sad Bublik objavi sliku gde posle 5 minuta treninga ovako raščupao. Čupava skroz, da. Ali bolje to nego da oćelavi. Dobro, to I da. onda igraš sa gumom. Da. Aleks Obradović kaže da li su ti neki predmeti na fakultetu produbili shvatanje tenisa, ako jesu, koji su to predmeti i da li na isti način mogu da pomognu u dubljem shvatanju drugih sportova? Biomehanika i motorna kontrola. Ima smisla. Definitivno to. Teorija sporta, o ovim, ajde, sociološkim momentima pričama, tu je također onako delom uticala, da ja znam, uticala je medicina sporta, na primjer. Znaš, da vidiš šta tipično može da se dešava, kako, ali ajde, biomehanika u smislu optimizacije pokreta, šta, zašto, koliko, od ne znamo, balansa, kinetičkog lanca preko svega ostalog, šta se tu zapravo dešava. Motorna kontrola u smislu toga kako tebi mozak uči pokret. I kako se to dešava, koliko ponavljanja, koliko tačnih, netačnih pokušaja, šta se tu dešava kao proces da bi ti došao do konačnog cilja, to je, ne znam, neka tehnika udarca, gde moraš da povežeš milijardu raznoraznih stvari. Čak je bila i priča da je jedan teniski udarac, ne upoređujem sportove, daleko od toga,
iz aspekta motorne kontrole komplikovan kao kompletna košarkaška tehnika. U smislu da ga naučiš. Dakle, ne znam, dvokorak, dodavanje, šut, kao jedan udarac. A sad ti imaš tu servis, imaš varijacije. Jer znaš kako, ti imaš rekvizit u ruci kojim kontrolišeš drugi rekvizit koji ti dolazi uvek na različiti način. Znači moraš da gledaš šta je on odigra. I to su svi procesi koji se događaju u glavi gdje ti u nekom momentu to automatizuješ. Kad je taj moment da ti znaš da je on odigrao slajz, da će ta lopta tako da odskoči i da ti znaš već gdje ćeš da je čekaš. I kako ti možeš da odigraš, jer kao u pingiću je povremeno u tenisu da ne možeš ti baš na svaku dolaznu loptu da odigraš šta ti padne na pamet. I ako ti vidiš tu prazno ili ne, sad ću ja baš dropshot, ne ide s tom loptom baš da možeš ti tako da zavrtiš ili ne. A da, zavisí pozicija igrača protivnika na teren, da li je blizu, koliko blizu mreže. A i od rotacije, kako ti dolazi lopta, kojom brzinom ti dolazi lopta, kojom visinom ti dolazi lopta, kojom dubinom ti dolazi lopta, znaš, to sve moraš da ukalkulišeš. Da. Što bi rekao Novak, da li je sunce u tom trenutku zašlo iza stadiona ili dalje? Tako je, znaš, kako je, da li je njemu puls, koliki je njemu puls, šta se dešava, šta je to da ti dovedeš do optimuma svoju tehniku, ne pričamo o stilu, stil je potpuno neka druga priča, da ti dovedeš do optimuma svoju tehniku i gde postaje to automatizacija. Znaš, to je u tom kontekstu, eto, možda mogu da ta dva predmeta ili nauke za sebe posmatram. I posljednje pitanje za ovu epizodu. Nemanja Marjanović pita da li još uvek deliš krompire svom saputniku Nebojši Viškoviću Višu? Uvek, kad god mogu. Sa zadovoljstvom. Koji je najučestaliji rezultat? Pa zavisi, 6-2-6. Mada dobio me, 2-3 puta me je dobio, to moram da kažem. Da ne bude sad kao tako. Ali u principu, mada i on dugo nije igrao. I on kuburi sa laktom, pa krene na terapije, pa stane, pa mislim da smo ove godine možda jednom, ako smo i jednom odigrali. To je jako loše. Odnosno sada, prošle godine, 25, pa ne mogu, moram da se presvečujem. Dobro, mislim ne igra zato što bolje da ne igra nego da dobije krompir. Mislim da je izabrao pametno. Pa dobro sad, mislim. Da, ali samo ću da primetim da duele sa Viškom prepričava, a Feliciano Lopez dodao. Jeste. Igrali smo. To će ostati za uvijek tajna. Pazi, ja ne znam šta to nije jasno. Da, mi ćemo i dalje da gradimo urbanu legendu, ne brini. Slobodno. Da su bili krompiri i za Feliciana. Za Feliciana, naravno. To ja sad mogu zamisliti šta će da bude. Tu bili Miša Južni, pa smo tu i pa vidi, malo ludilo. To mogu da zamisliš da će se ispriča sada. Momci, dosta smo već u ovom studiju. Mislim da... Neki bi rekli previše. Neki bi rekli, da. Mislim da smo blizu 2 sata, tako da... Da. To bi bilo to. Hvala na pozivu. Hvala tebi na gostovanju, na dolasku. Eto, konačno smo se dogovorili, pa... Da ne kukaju više ljudi, nema gde je Ivan. Da ne čekamo opet toliko pre nego što se vidimo. Da, mogli bi nekad i da napravimo stvarno neki specijal sva četvorica. Ko Melrose Place, se sećate te serije? Mladi ste vi za to. Ne. Dobro. Pogledajte tu seriju, na primjer. Bacit ćemo pogled. Da. A vi, poštovani gledalci, hvala vam što ste gledali prvu epizodu u 2026. godini, 67. epizodu Reketiranje podcasta. Na koliko ste vi? Koliko ima Vision Go? 272. 272. Imate 200 epizoda, 200 plus epizoda više nego vi. Svaka čast. Hvala što ste gledali ovu našu skromnu 67. epizodu. Kao i uvek možete da nas zapratite na svim društvenim mrežama, da nam donirate neki novac, link je u opisu profila za Patreon, imate i Buy Me a Coffee na Instagramu, ali niko nije donirao pare mesecima, sem Miloša Ljubisavljevića, drugara našeg, tako da ne znam zašto ovo pričam, ali eto da kažem, navikao sam. To bi bilo to, pišite nam u komentarima šta mislite o našim predviđanjima, da li smo negdje omanuli i pišite što još god hoćete da se taj algoritam pogura. I pišite da li hoćete ove dukseve na kraju krajeva. Da, i pišite nam ako vas zanimaju ove duksevi, stvarno su fini duksevi. Da, ali da nateramo pecu, brate, da izađe full na tržište. Da. Ne da pravi ono za prijatelje, nego sve. Tako kao što vi imate shop. Da, i to je isto jedna zanimljiva priča, ali objavit ćemo to vrlo brzo. Teaser za kraj. Da, eto. Srećni praznici, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ja. Hvala svima.